Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Srđan Nogo, bivši narodni poslanik. Gospodine Nogo, dobar dan, drago mi ste gost. Dobar dan, Ljubomire, i hvala na poziv. Pa evo, poziv je usledio nakon ovih mnogobrojnih incidenata, mislim incidenata, nakon ovih objavljenih ubistava, brutalnosti, velike afere, kako su ljudi bliski SNS-u, šta su sve radili. Me zanima vaše viđenje toga. Otkud sad to da se Aleksandar Vučić obračunava sa ljudima koji su ga do juče branili? Mislite na slučaj borbe protiv mafije i hapšenje Veljka Belivuka i njegove ekipe, ili tako? Aha. Pa odmah da se tu razumemo. Ja gledam prethodnih dana taj reality koji je napravljen u medijima i svi pričamo o Velji Nevolji. I ako je Velja Nevolja najveća nevolja Srbije, pa mi smo onda super zemlja. Onda je ovde med i mleko, svaka čast. Znači, mi imamo hiljadu i hiljade većih nevolja nego što je Velja. I realnih i ozbiljnih problema, a čita ovo spinovanje u medijima i između ostalog i da se pokrivaju ti problemi. I da se ne bavimo realnim našim životom i tim problemima. Znači, prosto crna hronika, znate kako ide, provuče se jedna vez, brate, i koga briga za kriminal. Ali je kod nas sve reality, pa i reality borba protiv mafije. Aleksandar Vučić nije uhapsio Velju Nevolju. Znači, on ne stoji iza tog hapšenja. Ovo što on radi jeste kontrola štete, i pokušaj, znači, da smatrajući, gurajući sebe u prvi plan, da može da iskontroliše ceo taj slučaj. Inače, jasno je da ništa ne kontroliše i da je jako uplašen zbog svega ovoga. Sasvim je druga pozadina hapšenja. Ovo su direktno stranci izgurali hapšenje, odnosno Amerikanci. Znači, Aleksandar Vučić ne kontroliše tu situaciju. Znači, ako bismo trebali sad da objasnimo to hapšenje Veljka Belivuka, mi bi prvo morali da vidimo kako je nastala ta grupa. Vi ste to dobro rekli, to je grupa povezana sa Srpskom naprednom strankom i sa Vučićem. Znači, ko je njih nametnuo prvo na stadionu Partizana, pa ko ih je nametnuo, ajde da kažem, u tom kriminalnom svetu. Znači, oni su određivali razne poslove. Jesu li obezbeđivali predsjedničku inauguraciju 2017. Jesu. Da li su rušili u Sava Mali? Pa jesu. Da li su se družili sa Danilom Vučićem? Pa jesu. Znači, ogromne su veze. Znači, da li su tukli ljude za potrebe vladajuće stranke i Aleksandra Vučića? Pa jesu. Znači, služili su za obavljanje određenih poslova. I sasvim je onda jako neobična situacija da vi hapsite nekoga ko je za vas radio poslove. Ali da biste znali, jedna je kriminalna organizacija, na njenom čelu je Aleksandar Vučić. I sad tu imate 10 različitih donova frakcija, 10 braća, zamislite tu situaciju. I Vučić je Corleone, capo di tutti capo. I jedan radi, ne znam, kriptovalute, drugi radi energetiku, treći radi IT, četvrti radi poslove sa Telekomom, puteve. Peti radi puteve, šesti radi, ne znam, drogu na veliko, transport preko i ostale stvari. Tako neko mora i da tuče ljude, seče glave. Znači, to prosto isto neko u kriminalnoj organizaciji mora da radi. To je upalo možda najgori deo kolača, Veljku Belivuku. Je li tako? Dobro. To za njih nije bio problem. Znači, ovde u ovoj državi se sve zna. Te sad ispada i sam Vučić kaže ne možete sečete. Ceo grad priča kako seku glave. Što to znači ceo grad priča? Pa ceo grad priča i svi znaju sve. Svi znaju i da Zorana Mihajlović, ne znam, na putu jednom uzme 400 miliona. I sam Vučić je rekao i svi znamo 750 miliona evra iz Fonda za zdravstvo, ne znamo gde. Svake godine. Puta 10 godina vlasti, 7,5 milijardi. Znači, to svi znaju i ništa se ne dešava. Svi znaju i da je Đilas, ne znam, na mostu na Adi preplatio 200 miliona i da je na Bus Plusu sa Nešom Romingom uzeo ko zna koliko desetine i stotine miliona. I opet niko nije nikada procesuiran. Tako i ovde, mislim, svi su znali da ljudi nestaju. Šta je radila policija kad nestaju ljudi? E, to nije bio problem za klan Aleksandra Vučića, ali to privlači pažnju. Privuče pažnju stranih službi. Čak, šta se ovo dešava, u Srbiji nestaju ljudi i nema epilog. E, to je problem za njihov posao i za njihov biznis. I sad oni svi kažu, dobro, imamo jednog malo ludog brata, treba ga sklonimo. Jel' tako? Jer, pusti to sečenje glava, to ugrožava naše poslove gde su stotine miliona u pitanju. Znači, Veljko Belivuk da je imao poslove, ne znam, da je on radio sa elektroprivredom, da je zidao puteve, gradio puteve, pa čak i da je imao makar ultrakop firmu, ne bi ni on sekao glave. Ali neko mora da seče glave. Ako nije Velja Nevolja, bit će neka druga nevolja. I posle Velje Nevolje će doći još grđa i luđa nevolja. To budite sigurni. Prosto je takav sistem. Znači, neko je morao da odrađuje i taj deo posle. Sad Vučić, ja bih morao da podsjetim
na moja neka prethodna gostovanja, gostovanje iz vremena vanrednog stanja, kad sam i kod vas u emisiji najavio da su stigle određene optužnice, da je to jedan od razloga uvođenja vanrednog stanja. I kada sam govorio da je Vučić, kada je ono bio nestao iz javnosti aprila meseca, da je spakovan i da zavisi od toga kako će on odreagovati. Da li će prihvatiti ucene koje su mu stavljene ili neće, da li će se uopšte vratiti, odnosno ili će umreti od korone ili će završiti u bolnici, u ludnici, kako god. On je na kraju podlegao svim tim ucenama. Te ucene su se ticale određenih unutrašnjih stvari, određenih političkih stvari, da ide na izbore, da prihvati ovakvu skupštinu, da uzme ovu dvotrećinsku vlast, da završava neke stvari, da prihvati nešto što se tiče Amerike i tih dešavanja što treba da se pokrije i odradi. I zato je pretekao. Sjetite se njegovog odlaska u Vašington. Znači, u Vašingtonu ono što smo mi vidjeli javno, ključni deo je bio tajnog sastanka. Da je on pustio sve svoje pripadnike te mafijaške organizacije niz vodu. Oprosio od njih. Jer znate, kad Vučića pritisnu, on kaže, ja ne znam ništa. To ja ne radim, to radi ovaj, to radi onaj. Dobro, pošto ti to ne radiš, ajde mi njih sve da očistimo. I on je njih sve pustio. I kad se vratio, naravno, ti ljudi nisu glupi. Imaju i oni neke informacije. Znači, svi pripadnici te strukture, i Nikola Petrović, i Nenad Kovač, i Slaviša Kokeza, i Nebojša Stefanović, i Zvonko Veselinović, svi oni znaju, prvo znaju s kakvim čovjekom imaju posla. Znači, znaju da je prevaran, da je lažov, da je nula čovjeka, da i ništa mu ne veruju, drugo vide da je frka i da se nešto dešava. I zbog toga je napravljena ovakva vlada. Ja sam to objašnjavao. Ova vlada koja je napravljena, koja je odmah Vučić sam oročio, a trajeći i kraće nego što je on rekao, definitivno će biti izbori mnogo pre nego što mislimo, i ova vlada neće trajati onoliko koliko je on najavio da će trajati, znači najavio je godinu i po dana. Tu vladu je bukvalno svim pripadnicima tih moćnih klanova kod sebe prepustio izvršna mesta, da sami sebe čuvaju. Znači da postave Maju Popović kao deo ekipe Nikole Petrovića, Zlatibora Lončara, Zvonka iz te ekipe, da postave za ministra pravde, što je za njih jako bitno, jer tu stižu optužnice. I onda će prvi imati informaciju u krajnjoj liniji, ona svojim potpisom odlučuje da li će neko biti isporučen ili neće biti isporučen. Tako se štite. Pa se štite tako što su postavili Vulina za mesta ministra policije i ostale stvari. I Vučić kaže u redu, evo, ja sam sve prepustio i ja ne odgovaram ako se nešto vama desi. Na taj način i on je pravo ruke iz svega toga. Za objašnjenje celog slučaja Veljka Belivuka mi moramo se vratiti malo nazad. Znači, Dijana Hrkalović, koja se povezuje sa Veljkom Belivukom, odnosno tom kriminalnom organizacijom koja je nastala i pre Veljka Belivuka dok je bio Aleksandar Stanković zvani Sale Mutavi živ, ona je bila deo te ekipe, jel tako? I lice u MUP-u, koje Vučić opet tamo postavio i koje je bilo jako, zato što je imalo vetar u leđe od njega, bila kopča i veza, ali tako. I ona je naprasno maja meseca 2019. smenjena, sećate se, posle posete tadašnjeg ministra policije Nebojša Stefanovića s Sjedinjenim Američkim Državama. I nama je to objašnjeno, znate, to je zato što je ona saradnik Kavačkog klana, mora policija se očisti, Amerikanci su tražili da se ona skloni jer je pripadnica Kavačkog klana. Amerikanci traže da se on uhapsi zato što je pripadnik Kavačkog klana. Ona je sklonjena iz potpuno drugog razloga. I to je javnosti predočeno pre nekoliko dana putem provladinih tabloida kad su rekli da je svojevremeno Dijana Hrkalović radila šta? Pokušala da izvrši puč u SAJ-u. Znači, unutar SAJ-a. SAJ, ja sam to više puta u svojim javnim nastupima govorio, SAJ je pod direktnom kontrolom Amerikanaca. Spasoje Vujlović je na čelu te jedinice otkako je ubio kuma i Šiptara. Od Miljaka, da. Tako je, 2003. godine. Znači, sad je 2021. godina. 18. godina kako je na čelu jedinice, najjače jedinice definitivno u Srbiji. Znači, kad gledate i vojsku i MUP, znači, SAJ je najozbiljnija jedinica u okviru tog sistema. Najjača poluga sile koju država ima. I radi isključivo dva posla. Čuva američku ambasadu i ambasadu Izraela, što je 30-50 metara udaljenosti, preko puta ulice, na Dedinju. To je njihov posao, znači obezbeđenje ambasadora i ambasade. Osnovni posao SAJ-a i SAJ praktično ništa drugo i ne radi. Znači, on je 18 godina na čelu te jedinice, beneficirani radni staž, znači puta dva, on je stekao penziju na mestu rukovodioca SAJ-a. Samo na tom mestu je stekao već penziju, ali njega ne mogu da smene i da ga penzionišu. Ja sam to govorio, Ivica Dačić dok je bio u vlasti sa Borisom Tadićem je pokušao da smeni Spasoja Vulovića, dobio je po ušima. Aleksandar Vučić je znao i pokušavao da smeni Spasoja Vulovića, ali nije bio glup, znao je ko stoji iza Spasoja Vulovića i nije hteo da ide na njega. I onda je našao Dijanu Hrkalović, koja je
kad je vidite, vidite da ima višak testosterona i muških hormona, ajde tako da se izrazi, da ne upotrebim ulični sleng, ali manjak pameti. I dovoljno je bila luda da poveruje Vučiću i Stefanoviću da ima njihovu podršku i da se upusti u jedan takav aranžman pokušaja preuzimanja Saja. Saj pod kontrolom iz Lenglija i naravno da su odmah dobili pod ušima. I op, ručna, Vučić kaže, nema ja veze sa tim, to je Dijana Hrkalović. Dijana Hrkalović, dobro. Aj ti Stefanović u Ameriku. S kim je išao? Ko je odveo Stefanović u Ameriku? Ko je bio sa njim? Pa Spasoje Vulović. Nemamo mi nikakve veze, nemate, neka leti Dijana Hrkalović. I Dijanu Hrkalović odrekli su se i odbacili je kao da nemaju nikakve veze. Naravno da Amerikanci znaju da iza toga stoje, da iza toga stoji Vučić, da to nije Dijana Hrkalović sama radila, ali igraju igru. Znači, okej, okay, ti hoćeš tako, evo, ja ću da se pravim da ti verujem. I dam ti zahtev. I mene samo zanima da vidim da li ti popuštaš pod ucenama. Jer ja znam kad ti popustiš prvi put, da ćeš ti stalno popuštati. I on je otpisao Dijanu Hrkalović za sljedeći korak, znači, u obračunu s tim kriminalnom klanom, on kaže, treba će mi vreme. Nema problema, daćemo ti vreme. Dijana kad je odbačena, ona je shvatila prvo da su je izneverili, da je pogrešnim, mislim, nije dobila zaštitu od Vučića, onda je shvatila da u stvari Vučić se ne pita ništa u ovoj državi, da ne može da je zaštiti i gde je prava moć. Znači, kad staviš nogu pod valjak, šta očekuješ? Očekuješ da te taj valjak pregazi i da te uništi. E onda dođu Amerikanci i pokupe Dijanu Hrkalović. I naravno, ona odbačena, nema razloga više da brani Aleksandra Vučića, i onda je oni preuzimaju. I oni dalje vode igru i sve što se dešava, znači, to je, kad vidite mehanizam kako rade Amerikanci, to je tako precizno hiruški, kao ona brusilica koja brusi dijamante. Svaki njihov potez je savršenu metu, savršeno pogađa i čitav jedan mehanizam koraka koji vodi ka cilju, to je, apsolutno se zna kako će biti pregažen ceo sistem i konstelacija snaga Aleksandra Vučića. Nažalost, ne u našem interesu, odmah se razumemo. Znači, kad ubijate, kad druga mafija ubije šefa mafije, šta radi? Preuzima njegove poslove i njegove ljude. Tako i ovde, kad se zameni jedan vođa kriminalnog klana, kakav je Aleksandar Vučić, oni neće da očiste Srbiju od kriminala, nego će postave svog novog čoveka. Znate, morate da se setite, recimo, slučaja Zorana Đinđića. Znači, Zoran Đinđić, oni su ga doveli na vlast. Onog trenutka kad je počeo da misli, oni su rekli, čekaj, brate, ti kad si mislio, bio si niko i ništa, pa si došao kod nas da te mi postavim. I nisi tu da misliš, nego da radiš. On je bio dosta upetljan i ozbiljno bio u kriminal i mogao je da bude bez problema diskreditovan i sklonjen. Ali je morao da posluži za primjer. I zato su ubili Zorana Đinđića da bi bio primjer svima ostalim. Tako i kod Vučića. Nije posle Đinđića ko je došao, Zoran Živković, kad? Posle posete Americi. Nije Koštunica preuzeo vlast. Tako i ovde. Nažalost, neće posle Vučića doći. Doći još luđi i grđi Vučić. Ako ostane isti ovaj sistem. To je naša tragedija, naš problem. I zato je ta paralela, koliko god to bio reality, koliko god to bilo nebitno za naše živote, jako bitno, jer kroz primjer Veljka Belivuka mi možemo da vidimo suštinu problema sa kojim se mi suočavamo kao država i kao narod. Znači, na tom baš primjeru te kriminalne organizacije. I sad, Vučić, kako da kaže, on zna da mora da skloni Veljka Belivuka. Kako da izađe i da kaže, ljudi, ja se ne pitam. Znači, zamislite šefa kriminalne organizacije kakav je Vučić, jer definitivno SNS i vlast i sve, to je kao kriminalna organizacija. To što rade legalne poslove ili se bave privrednim kriminalom, ozbiljno i pljačkaju državu, ne čini ih manje opasnim i brutalnim, nego naprotiv. Znate, mislite da Mišković nije ubio ljude, pa nije samo da te upucam i osečem ti glavu ubistvu. Nego ako ti ja otmem posao, ako ti otmem firmu, ako ti uništim život, ako te nabijem u pritvor, pa ti se razboliš i umreš, ili izvršiš samoubistvo, ili nemaš od čega da jedeš pa umreš, to je podjednako ubistvo kao i klasično kriminalno ubistvo. Samo što posljedice tih ljudi osjeća ogromna populacija, posljedice kriminalaca osjeća tačno jedna mala ciljna grupa. I sad zamislite šefa te kriminalne organizacije koji dođe i kaže, vidi, ja u suštini nemam nikakvu vlast, nisam ja taj baje. Onda će svi reći, a što mi tebi plaćamo zaštitu? Šta ćeš ti nam onda koji iđao? Ajmo mi onda direktno da budemo, mi da li možemo se dogovorimo s tim Amerikancima koji su stvarna moć. I on ne sme prema svojima da pokaže slabost. Znači on zbog toga je morao da uđe u celu ovu priču i da se predstavlja kako smo udarili mafiju, kako smo razbili mafiju. Zato on igra. S druge strane, jako uplašen gde to može da sve ispliva, jer zna da ne vlada situacijom i da je jako izložen upravo zbog saradnje sa Veljkom Belivukom. To je za njega ogroman problem, ali on ne sme da pokaže slabost. Ne sme ni prema svojima. I zato mora da konstruiše situaciju i da radi pripremu.
Mora prvo da putem službi isprovocira sukob između Veljka Belivuka i Zvonka Veselinovića. Znači, prvo zakuva kod Veljka, pa onda zakuva kod Zvonka i da napravi sukob, jer mora da ima neko logično objašnjenje. Znate, onda je Zvonko spakovao Velju. Vesko Milić, vratim ga, Zvonkov čovek. Zvonko, znači, će da se osveti Velji, jer je jači igrač, mnogo bolje poluge ima i mnogo više para. To zbog ovoga da mu se osveti, zbog tog incidenta u Durmitu? Pa, pazite, ne znam ja kakva je pozadina tog sukoba, ali vam kažem kako službe funkcionišu. Znači, Vučić kad ima problem, problem je visoko, jer to traže Amerikanci. Ja ne mogu da te spasem. Ja onda moram da napravim čitavu pokrivalicu zašto se to dešava. Da spustim problem na niži nivo. Na niži nivo. Da nakonstruišem sukob i da konstruišem objašnjenje, pa da, Zvonko ga je otreso. Moram da napravim obrazloženje zašto je Veljko Belivuk otrešen. Pazite, zamislite koliko je naprednjaka vidjelo te pripadnike tog obezbeđenja Veljka Belivuka na raznim skupovima. Od predsjedničke inauguracije do Boga pitajte gde. Do batinaških odreda ili svega. Sa što je taj čovjek pušten iz vode? Pa morate da pustite, to je lično Vučić pustio priču da je Velja nevolja išamara ovoga Danila. Da bi svi onda rekli, pa daš tu komu je sin. A sad ja postavljam pitanje, sutra kad uhapse Zvonka i Milana, kad ih spakuju helikopter i prebace u Prištinu, kad dođe u problem, šta će to biti? Sad Velja iz zatvora se osvetio Zvonku. Znači to tako da predstavi Aleksandar Vučić. Znači, zato što iza ovoga ne stoji Aleksandar Vučić i sa Veljom Nevoljom i sa onim što treba da se desi Zvonku Veselinoviću. Pa i Vesko Milić koji je hapsio Zvonka Veselinovića, Velju Nevolju, pa i on je u istom problemu. Pa i on je umešan u taj kriminal. Pa je li ima dve mini hidroelektrane, pa je li radio Bitcoin? Se vraćamo na onu optužnicu što smo rekli. Paralelni procesi, hiruški precizno, kao brusilica dijamanta. Izručenje hakera iz Niša, odnosno prevaranata koji su radili sa kriptovalutima i berzom trgovine kriptovalutima i stekli 400-500 miliona, od toga 70 miliona u Americi. Je li tako? Sećate se? Ja sam prvi to objasnio i prvi rekao, nisu nikakvi hakeri, nego je prevara. Pa je bilo da je to neka mučena deca sirotinja, na kraju su našli onoj Filipinki 250 miliona evra na računu, 30 luksuznih automobila, Rolexi, nekretine i ostalo. Znači, stigao je zahtjev za izručenje, kao što sam rekao. Direktno ih uhapsio FBI, kao što je opet jedan nonsens i skandal da oni direktno rukovode operativnim akcijama u Srbiji, ili tako jeste? Znači, mi nemamo državu. To je ozbiljan problem. Pa u tome je Zvonko Veselinović i u tom poslu je i Vesko Milić. Steven Seagal je, ljudi, potpisao, Steven Seagal je, evo, potpisao, to sam ja i objavljivao, čak sam i objavljivao prvu stranu njegovog sporazuma o priznanju krivice. Znači, još u februaru mesecu, 27. februara, je čovjek potpisao sporazum o priznanju krivice. Jer je učestvovao u toj prevari. Znači, on je sve rekao šta i kako je. Ljudi bio, uzeo državljanstvo, vidio se sa predsjednikom države. On me upoznao sa Zvonko Veselinovićem, Veskom Milićem. Mi vršili smotru zajedno policajac. I Andrej Ovalje. I Andrej Vučić je u tome, i Neša Roming je u tome. Ja sam to objašnjavao. Ali ovde objašnjavam pozadinu Vučića i šatro sukoba, odnosno Zvonko je odradio Velju Nevolju. Znači, oni me upoznali sa tim ljudima, ja sam mislio da ja reklamiram legalnu stvar, uzeo 250.000 dolara i u kešu i 750.000 u toj kriptovaluti Bitcoin 2. Pa šta je radio Siniša Mali? U decembru je doneo zakon o trgovini kriptovalutima da ispadne da to nije krivično delo u Srbiji, zbog izručenja tih ljudi. Ali je prevara i dalje krivično delo. Znači, to je krivično delo u Americi. I naravno, ministarka nije potpisala izručenje za ovo lice. Ali je lice izručeno. Kako? Pa ne možete vas zaštiti ministar pravde. Eno ga čovek... Navodno je samo lice tražilo bude sporo. Jeste, zato što on nije ni video, ni promil tih para. On je odradio svoj deo posla i predao im je taj softver. Preto naravno će da svedoči. Sad zamislite kad on sve tamo otpeva. Postupak je u sudu u Dallasu. Sudija je Jane Boyle. Mislim, ja sam u toku sa tim predmetom. Sve kad ih otpeva i sad isporučite i ostale. Ostali dalje vode do Andreja Vučića, Nenada Kovača, Nikole Petrovića, Zvonka Veselinovića, koji drže taj posao. Znači, ne možete grafičke karte, ne možete da kupite ni od koga drugog, osim od Neša Rominga. On ima monopol za njih. Jedna cena za obične koje hoće da rudare, druga cena. Zato su i zabranili uvoz grafičkih karti i tih mašina za rudarenje. Struju ne plaćaju jer ili mini hidroelektrane koristi ili javno preduzeće i državno preduzeće. Da li vi zaista mislite da postoji mogućnost da se oni ne izruče? Pa biće cela vlada kriminalizovana. Drugo, Amerikanci ne biraju pokupići. Zato vam kažem, ovde... Čekajte, kod Nenada Kovača kažete Amerikanci drugi, ne biraju. Da li on tu, šta se događa? Pa iz određenih razloga ne bih sada
govorio, jer sad nije moment, o detaljima vezanim za Ameriku. To će biti jedna posebna emisija, vrlo brzo ću, evo, obećavam i kod vas doći da dam ekskluzivne informacije. Za sad ne bih ulazio u same procese koji se dešavaju vezano za bilo šta što se tiče Sjedinjenih Država, samo bih rekao da se mnogo toga valja iza brda. Eto, toliko u ovoj emisiji. Da se vratimo, znači, na čitavu piramidu kriminala Aleksandra Vučića. Znači, sad vidite da je cela ta priča koja je pravljena kao pokrivalica, u stvari samo fasada. Dobro. Eto, uhapšen Veljko Belivuk i sad imamo medijski reality. Vučićević će da nas, ja mislim, do juna meseca, do maja, do jula, kad stignu maline do jula, da nas maltretira naslovne strane, te od ubije Vučića, snajper, ludila, ovo, ono. Znači, potpuno ono reality. Znači, očito se Mika Antić potrošio, pa ajde da turiramo još jače. Jel tako? Da napravimo nam novi reality. Ali je čudno, recimo, da i opozicioni mediji i opozicioni političari učestvuju u tom realityu. Jel tako? Dobro je, kaže Marinika Tepić, što je uhapsio Velju Nevolju. To, ne znam, svi živi pišu o Velji Nevolji. Opet se vraćam, kakav ljudi Velja Nevolja. Znači, Velja Nevolja, porede ga sa zemunskim klanom. Pazite, agenda N1, da N1 gura priču da je Velja Nevolja zemunski klanovi. Da taj snajper mogao da dovede do novog 12. marta 2003. Mislim, kakva glupost. Ako ćemo realno da poredimo zemunski klan i klan Velje Nevolje, pa to su nebo i zemlje. A koga je ozbiljnog udario Velja Nevolja? Ajde da čujem. Znači, prvo, da li je Velja Nevolja išao, recimo, Dušan Spasojević je bacao bombu na DSS, Dušan Spasojević je bacao bombu na DAN. Znači, je li udario na neku političku stranku političara ili... Čumeta su pokušali da ubiju više puta. Ili, ne, pazite, zemunski klan je zemunsko-surčinski klan. Pustite kasniju podelu unutar samog klana. Znači, govorimo, da li je neko ozbiljan imao problem sa Belivukom. Znači, reketiruje Rastu i Baku Prasat. Znači, to je radio, tako. A dobro, i pojedini su bili ozbiljni. Jel Mišković imao problem sa Veljom Nevoljom? Jel Milija Babović imao problem sa Veljom Nevoljom? Milidro Kostić imao problem sa Veljom Nevoljom? Jel Željko Mitrović imao problem sa Veljom Nevoljom? Ljudi, zemunski klan je oto Miroslava Miškovića, zemunski klan je oto Miliju Babović, zemunski klan, mislim, Čume upadao u Pink, jurio po Pinku, pobjegli svi živi, gde je Željko Mitrović da ga razvučem ovde sad, sve ću da mu zapalim, srušim i preuzmem. Znači, znate vi koja je to razlika u moći i ozbiljnosti kriminalne strukture? Ko će da ostane iza Velje Nevolje? Neće niko. Ko će da, ako pogledajte zemunski klan, ubijali su do 2010. kada je uhapšen Kalinić i Simović i dan danas imate kriminalce iz te grupe, znači koja je nadživela vođe zemunskog klana, Dušana Spasovića i Mileta Lukovića, jel tako jeste? Ovoga neće imati ko da nadživi iz te grupacije. Znate, koliko ubistava, pa sam Sretko Kalinić ima više ubistava nego sva imena koja pominjuju i dovode u vezu sa Veljkom Belivukom. Ne ulazim da li je zaista ih likvidirao ili nije. Sam Sretko Kalinić, da ne govorim svi zemunci, i to su bila ozbiljna imena u svetu kriminala koji su oni uklonili. Znate, šta je podrška JSO u ono vreme? Koja je to podrška? Znači, da li nije Velja Belivuk imao podršku Saja? Pa ne, Saja je hapsio. Tu opet se vraćamo na Dijanu Hrkalović i pokušaj smenu Saju. Saja je hapsio Velju Nevolju. Nije slučajno Saj bio i nije slučajno Saj dizao Velju Nevolju, to je opet jasna poruka. Znači, ne može to da se poredi, ni u količini novca ne može da se poredi. Znači, nađeno mu 60.000 u kešu, smešno. Znači, Mišković, samo na Miškoviću 20 miliona su zaradili na otmici. Mislim, toliko su naplatili na otmici. A opet, ni zemunski klan nije mogao da se desi slučajno. Ni otmice se nisu desile slučajno. Znate, setite se, televizija Politika je pre otmice, pre što su krenule serije otmice zemunskog klana, koji je tad bio surčinsko-zemunski klan, posjećam. Znači, svi su jedna ekipa. Puštalo kako su Čečeni i kako su bile otmice u Rusiji 90-ih. Sećate se toga? Da. Išli su filmovi, pa kako su brutalni bili, kako su sekli na komade ljude koji nisu platili otkup. Zašto? Pa to je bila poruka za one koji će biti oteti i poruka za njihove porodice da se ne šale, da plaćaju. I sad pazite tu moć zemunskog klana. Zemunski klan je ljudi danas na vlasti. Zlatibor Lončar je bio pripadnik zemunskog klana i ministri. I to ozbiljan i moćan i uticajan ministar. Ko iz grupe Veljka Belivuka može da bude ministar? Ajme reciti. Ili ima takva? Pogledajte koliko taj... Dobro, Leo Vojislav Šešelj opozicije. A pogledajte ko iz grupe... Pa dobro, ne ulazim u te stvari, ali sad pogledajte strukturu. Pa iz te grupe zemunske. To su klinici. Mislim, ko može da bude... Aha, to. Nego, od ja rekao Veljko Belivuk, ko može da bude političar? Ministar. Ko može da bude Peconi? Peconi je bio iz zemunskog klana. I sad je tajkun koji drži, ne znam, Happy, 20-30 firmi, ozbiljan novac ima. K
koji ima kapacitet iz te grupacije da postane ozbiljan tajkun. Nema nikoga, znači nemojte da pravimo pokrivalice. Zašto se radi ta pokrivalica? Pokrivalica se radi iz dva razloga. Znači, opet ponavljam, jedna je da gurnemo realne probleme, da se ne bavimo njima. Druga je saniranje Vučićeve štete. Zašto bi američki mediji dali Vučiću da sanira štetu? Iz prostog razloga, ili opozicija. Pa iz prostog razloga, zato što se to uklapa u agendu. Stranci ne žele da se oguli da mi ovde nemamo državu i vlast i da se naši političari ne pitaju, nego da se direktno oni pitaju. To im je, znači, nije interes da ogole tu priču. Opozicija opet želi da zadrži agendu. Da je Vučić neko ko je jak, da je Vučić neko ko je moćan, da se Vučić pita, jer, realno, prvo, niko od njih ni ne ruši Vučića, oni čekaju da se potroši, što kaže Mlađa Đorđević u Milošu Ivanoviću, da on izda Kosovo, pa tada mu polomimo kičmu, da dođemo na gotovo, da rešimo se bede. Znači, njima se isto uklapa u tu agendu. Drugo, znaju da su i oni ucenjeni da imaju isto gazdu kao Vučić. I zato im ne odgovara da se ofira cela kombinacija. Kad Jelena Bućina kaže radi se kontrola štete, ona šalje poruku koju samo odabrani razumeju. Mi moramo svi da saniramo štetu, da ostane privid da je Vučić neko moćan. Taj privid im treba iz druge stvari, jer da bi Vučić pao, mora da se napravi kombinacija da su neki njegovi pomagali u rušenju Vučića. Da je morao neko, znači, eto, s kojim je on ušao u sukob, koji je bio pripadnik klana, da pretrče ovamo. Pa sutra, ne znam, Ana Brnabić, Siniša Mali, Stefanović ili Kokiza, Zorana Mihajlović. Ne možemo da ih hapsimo, moramo da uđemo u vlast sa njima, da radimo zajedno sa njima, zato što su oni pomogli da padne Vučić. Koji, eto, jel ti ima neku vlast? Kakvu vlast ima Vučić? Znači, zato ne postoje sukobi unutar SNS. Sve kontrola štete. Znači, sve pravljenje kolena kako da se premosti, kako da se dovedu poželjni na vlast i kako da iz ovog sistema pretraju ljudi. Jer narod, bre, to neće, čovječe. Kakav Zorana Mihajlović, kakav Lončar, šta će mi oni gde hoću da budu procesuirani? Nećemo mi samo da se kola slome na Vučiću, nego svi moraju da odgovaraju. To morate da razumete. Znači, tu priču da nam prodaju po ko zna koji put ne mogu. I to je sav problem svih političara na političkoj sceni Srbije. Znači, više narod neće da popase tu priču. A oni ne znaju kako da nam to serviraju. Na tome rade zajedno svi mediji. Na tome rade, znači, mi nemamo medije. Znate, ovde niko ne radi svoj posao. Političari su se pretvorili u novinare. Kao iznose neke afere, zato što novinari ne rade svoj posao. YouTube kanali su se pretvorili u televiziji. Zato što televizije ne rade svoj posao po kapacitetu. Ne mogu da se mere sa televizijom. Znači, ne znam, narodne patrole rade posao policije. Idu, čuvaju ljude od migranata. Potpuno ludilo, apsurd. Ja moram da napravim Narodni sud pravde zato što pravosuđe ne radi svoj posao. Znači, niko ne radi ono što treba da radi. Znači, političar ne treba da se bavi novinarskim poslom, on treba da nudi konkretna rešenja. A mi moramo da iznosimo zato što nema novinara, da iznose činjenice o aferama. Ali ne samo činjenice o aferama, znate, zašto niko ne pojašnjava i ne objašnjava. Tu sad dolazimo do još jednog slučaja koji je u direktnoj vezi sa slučajem paralelnim procesom za Veljka Belivuka. Znači, pokrivamo Jovanjicu sa pričom o Veljku Belivuku, ili tako? Znate, evo sad, Miki Aleksić je recimo prvi koji je od političara u javnosti pričao o Jovanjici, ili tako? I kapa dole, svaka čast. Ali sad sa ove vremenske distance, ako Miki Aleksić nije znao kada je počeo da priča o Jovanjici šta je pozadina Jovanjice, danas sigurno zna. On se i dalje drži iste priče. I onda Miki Aleksić samo služi za kontrolu štete. Znači, ti si deo te priče kontrole štete i obmanjuješ građane. A Jovanjicu nije nikakav Senta Milenković, mali Senta odradio. Kakve veze ima Milenković i Jovanjicu? Samo što su mu rekli, idi uradi to i to. Nikakvu operaciju on nije vodio u Jovanjici. To pokazuje optužnica Jovanjica 2. Imate celu tu komunikaciju koju su oni imali u zatvorenoj grupi. Imate i ljude iz Jovanjice, i ljude iz MUP-a, ljude iz BIA i ljude iz VOA. Brate, državni posao, jedan kroz jedan. I kako može da padne, kako može Jovanjica kad su sve službe uključene u to. I znate kad Koluvija zove Milenkovića, onoga, Bagzija, policajca iz UKP-a. Dejan Milenković. Dejan Milenković, koji ima isto ime i prezime, pa zato nosi isti nadimak, načelnik i odjeljenje UKP-a za nadzor i observacije. I kaže, nama dronovi lete iznad Jovanjice. Da li su to vaši dronovi? I on kaže, nijedan naš dron nije bio u vazduhu. Znači, jasno je da MUP nije radio operaciju Jovanjica. Ali postavlja se pitanje, čiji onda dronovi lete? Pa naravno, bre, Amerikanci su, pazite, to je truba od države, dizali direktno dronove. Znači, oni su ih spakovali. Ja sam to rekao.
Grenel, kad je došao u prvu posjetu Srbiji, kratko razgovarao sa Vučićem, gdje je otišao kod Marka Čadeša. Tamo je dobio sve što mu je trebalo od Jovanjice. Potpisan je sporazum Eurojust i 10 dana posle Eurojusta sve ova hapšenja, i hakeri, i iz Niša, i Jovanjica je direktno vezano za Eurojust. Desila se akcija Jovanjice. Velenković je samo rečeno, idi liši lice slobode. Niti on znao ništa o Jovanjici, niti bi radio ikada Jovanjicu. I sad potrebno je pokrivalicu napraviti. Da je neki Milenković heroj koji je vodio akciju Jovanjice. Sramota. Ništa nije imao. Znači, drugo, nije drecun tužilac u Jovanjici od početka. Znači, ceo posao Jovanjice, znači, početak operacije i nalog je odradila zamjenica višeg tužioca iz Sremske Mitrovice. I kad se desilo hapšenje i sve, tad se tek uključuje drecun, znači dobija gotov predmet i prelazi u specijalu. Niko ne pominje tu ženu. Znači, direktno je vjerojatno američki čovjek odrađen, mislim, ne vjerojatno, nego američki odrađene kombinacije. Ali zašto niko ne pominje tu ženu? Ako je neko heroj Jovanjice, to je ta žena, zamjenica višeg javnog tužioca u Sremskoj Mitrovici. Znači, ona je odradila tu operaciju. I jasno, iz svega, Jovanjica 2 je mnogo veći problem nego Jovanjica 1, da je to državni posao. Odakle njima komunikacija? Pa kapetan Voje, onaj Vujisić. Čovjek je otišao u Ameriku, traži azil i on peva sve. Mislite da je on tek kad je otišao u Ameriku postao njihov saradnik? Ne. Od ranije. I kad je cela operacija završena, izvlačimo svog čoveka. Kako je on mogao da ode? Znači, kao pripadnik vojno-obaveštajne službe, on ne može da napusti Srbiju. Nikako. Jasno je da su Amerikanci pokupili i odbili svog čoveka. I epilog je pre neki dan Deja. I opet naši mediji ćute o tome, provlače nešto sitno. O, vozača što? Deja je uhapsila vozača koji je uhapšen zajedno sa Koluvijom. Na optužnici 1 i 2 sa Koluvijom. Pušten iz pritvora, uhapšen je u operaciji, znači u Srbiji, u Bugarskoj, gde je palo 20 kg heroina. On je uhapšen u toj operaciji direktno opet od Deje. Znači Deja paralelno sprovodi istragu i paralelno radi. I odrađuje posao u Srbiji. Ali naši mediji to pokrivaju. Sad imate tobože istraživačko novinarstvo. Jer su Deja baš njihovi pripadnici ili su neke naše pripadnike? Ne, njihovi pripadnici su direktno rukovodili operacijama. Znači oni više nemaju poverenja u našu policiju. Znači njima jedino Spasoje Vulović koji je 1001%. Znači Spasoje Vulović kad bi dobio sad nalog bilo šta da uradi od ministra policije. On bi prvo zvao da proveri Lengli da li mu kaže može ili ne može. Ako kaže može, on će to odraditi. Pa se Ulovi sad dobije nalog u Lengliju, ide u hapsi Vučića, Vučić je spako. Cijela jedinica dolazi, veže ga i vodi ga. Nema nikakav problem sa tim. Niti može neko da ga zaustavi. Zato je Vučiću trebao Velja Nevolja. Zato je Vučić pravio razne para državne, parapolicijske strukture, okupljio davijače, ne znam, izmišljio neke Miše Vacice, parapolicije, neke gluposti i ostalo. Jer znao je da unutar sistema ne može da se zaštiti. Da institucije sistema drže Amerikanci. Zato je teo da izmesti moć izvan toga. Znate, evo pazite, i Dušan Spasojević je odrađivao posao. Znate, i DOS kad je došao na vlast, svi kriminalni klanovi su bili uključeni u to. I Dušan, kako je mislite da je Đinđić održavao, ne znam, red sa 19 stranaka DOS? Pa kad neko pomisli da je mnogo bitan, disciplinuješ ga preko Spasojevića. Tako i kad neko pomisli da pravi problem u Vučiću, imate Velje, Nevolje i ostale koji trebaju da disciplinuju. Znači, oni svi imaju svoju upotrebnu vrednost, znate. To je prosto tako i to tako. Dobro, nije to baš tako da on odmah šalje Velju Nevolju. Valjda prvo Šešelja pošalje na Bing da upozori ili nešto. Pa dobro, ne, zavisi, imate gradacije. Prvo zavisi o kakvom licu se radi. Znači, onda imate gradaciju u pritiscima. Znači, sad recimo Velja Nevolja, da imam ja ili vi problem sa Veljom Nevoljom. Ne možemo da ga imamo. Znači, ako njemu lično svrha se ne naredi, da dođe i da pravi problem. Ali ti nemate tad problem s Veljom Nevoljom, nego sa Vučićem, čoveč. Znači, ko upravlja džojstikom? Velja Nevolja je izvršilac. Znači, ne dotičete se, sem ako nemate neki kriminalni posao, pa ste se lično zamerili. To je druga stvar. To je potpuno onda druga stvar. Ali ovako, iz čista mira, ne može da dođe niti jednom ozbiljnom privredniku, niti novinaru, niti političaru, niti bilo kome. Prosto to se zna, to je jasno ko dan. Znači, on mora da dobije befel i naređenje da bi nešto mogao da uradi. Pazite, kriminal, evo slušam razne policajce, bivše političare, svi sad filozofiraju i generalno kad slušam šta lupetaju i oko Velje Nevolje, oko mnogih drugih stvari, meni dođe i kažem, evo vidi, ja ništa ne znam, neću više nikad javno da nastupam. Znači, koja količina gluposti i lupetanja? Znači, odmah da se razumemo.
Znači, u svakoj državi kriminal je pod kontrolom. To mora da bude jasno. Znači, u svakoj državi. Od kad postoje države. Kriminal je pod kontrolom. Ako nije kriminal pod kontrolom vaše službe, pa onda je bez kontrole, to je, znate, koji problem. To je ozbiljno, ozbiljan problem. Ili je pod kontrolom neke strane službe. To je pakao. Znači, pod kontrolom on mora biti. Onda najbolje da bude pod vašom kontrolom, da vi to kanališete, držite na određenom nivou i usmeravate. Ne možete ga iskoreniti. Pazite, imate smrtnu kaznu u Kini, zabranjena za trgovinu, recimo, drogom. 10.000 ljudi streljaju godišnje. Opet se trguje masovno drogom. Imate tongove sa po milion ubica, milion i po, koji posluju globalno. Znači, prosto kriminal postoji. U svakoj državi, to je praktično državni posao. Znači, od Titove Jugoslavije do danas, zna se, državna bezbednost radi drogu, vojska je radila cigare i oružje. Iz toga se finansiraju, recimo, crne operacije. Sve i da ne želite to da radite. Sad zamislite, vi zabranite tranzit droge kroz Srbiju. Imate problem sa svim evropskim državama. Znači, politički problem i sa svim službama imate problem i sa svim državama. Čekajte, ljudi, kvarite svima posao. Znači, mislite da ne radi. Radi i CIA drogu, radi i DEA drogu, radi i FBI drogu. Svi oni rade drogu, ne samo se bore protiv kriminala, nego i rade drogu. To morate da znate. I finansiraju svoje crne operacije. Sad zamislite situaciju, vi ne želite to da radite, odlično. Dobijete dojavu da se sprema teroristički napad u Beogradu. I biće stotine žrtava. I čovjek da bi vam dao sve informacije, da bi vam ko, gde, kako, gde je oružje, traži, neću da mi platite u novcu, hoću da mi date toliko robe, droga, čuda, oružje, pustite ove ljude i ostalo. I vi kažete, znate, mi ne radimo kriminal, nećemo to da se petljamo, to kažu, nema problema. Desi teroristički napad, poginu silni ljudi, i izađe informacija da je tvoja služba imala informaciju i da nije htela kao da radi kriminal. Što mislite, kako će ja vas da reaguje? Najbanalniji primjer uzimam. Da ne govorim, treba nešto za državu, treba kupiti neku informaciju, treba ukloniti neko lice, bilo šta. Kako se to finansira, šta mislite? Dobro, to oni imaju budžet, imaju sredstva. Ne, to se nikad ne radi iz legalnih sredstava. To u svakoj državi. Znači, da li je bilo koja država Evropske unije, da li je država Afrike, da li je država Azije, da li su Sjedinjene Američke Države, da li je Kina, da li je Rusija. To je u svakoj državi tako. E sad je problem kod nas, što je to toliko metastaziralo i što su direktno političari involvirani u sve to. I podložni suci. Nikada, nekada nema političar kontakta i dodira, to rade službe. I drže ga na određenom nivou. Znači, cilj je što manje mrtvih, što manje štete unutar tvoje države. Propišeš pravila ponašanja. Ovdje je sve eksplodiralo, sve je kriminalizovano, političari su direktno umešani i faktor su ucene. I zato Vučić je podložan ucenama, zato izdaje, zato prodaje, zato nas upropaštava. I to je naša metastaza. Znači, nama je sve metastaziralo, to mora se vratiti u normalni okvir. Taj koji obeća da neće biti kriminalac, da neće biti trgovine drugom, taj vas laže. Ali to mora da se svede u neke normalne normative. Vi kao političar treba se boriti protiv toga i da nikad nemate dodira sa tim, ali nikad nećete moći to odraditi. I sad, pazite, svaka grupa je takva pod kontrolom. Veljina grupa je na merama i pod kontrolom sigurno od 14. 15. kad je nastala. Ne znam kad je tačno nastala, ali pretpostavljam, otprilike je tako taj period. Eto. Znači, slušaju se telefoni. Imamo sad najbanalniju stvar. I ovo je najveći problem cele akcije oko Velje Nevolje. Ono što niko ne tuče, mora da tuče. Znate, izađe vam snimak, imate načelnika UKP-a Pušića, skoro postavljen, s kojim se i Vučić sam sprdao, on je sad šatro Vučićev specijalac, mislim, svi u policiji se sprdali. I on s onim Božom Spasićem, kao komentarišu, eto, dolazi vam auto, tu je žrtva, tu su ga sekli, policija je to snimala. Sad kažete, čekaj. Vi ste to observirali i niste reagovali. Ako ste pretpostavljali da je žrtva, pa mogli ste da spasete čoveka. Mogli ste da, recimo, dok leš nije uklonjen, da dođete do leša. Zašto tad niste reagovali? Znate, kad neko nestane, pa dođe član porodice, prijavi nestanak. Šta je policija preduzela povodom tog nestanka? Saslušala nekoga? Ko imao si neke neprijatelje? Pa daj da saslušam te ljude, da vidimo, da rekonstruišem. Ne. Boli nas ovo. Znači, vi ste to posmatrali, observirali i rekli, nema veze, jedan kriminalac manje, koga briga. To je ološ, šljam, ne treba ni da živi. Mislim, to je ta logika, okej. Okay. Ali to je, bre, ljudi, krivično delo vas. Pa onda imate drugi slučaj. Služba da bi opet oprala i zaštitila Vučića je napravila opet kardinalnu grešku. Dvojica policajaca koji su rekla, evo ga pištolj, pravimo se da nismo videli pištolj. I sad su uhapšeni.
znači ozvučena kuća koju su koristili. Pa sve je bilo ozvučeno, svaki njihov objekat je ozvučen, što znači da sve što su radili je dokumentovano. Ali se ćutalo, puštalo i nije reagovano. Time su ofirali sve to. Znači sve je bilo namerano. Znači prosto tako funkcioniše, to vam je kao recimo klan Darka Šarića. On je na merama od 2006. od Duškove svadbe. I sve se prati. Sad vi radite za državu, Velja Nevolja radi za državu. Jel' tako? Jeste. Kao i svaki drugi kriminalni klan ozbiljan. I on je pod kontrolom. Zašto mora da bude pod kontrolom? Prvo, ako ga vi pokrivate, vi morate da ga štitite. Naprimjer, da li ga neko prodaje iznutra, da li mu konkurencija sprema likvidaciju. Ugovaro je poslo s Kolumbicima, dogovorili se kilo da košta 20.000 dolara, sad oni traže 25.000, vi morate imate sve snimke dokumentovano, dođete Kolumbicima i kažete čekajte ljudi, vi ne radite po dogovoru. Znači, zato je neophodno da ga pratite. Drugo, kako vi znate da vas on laže, da li je prodao 200 ili 300 kila, kad vam daje deo novca? Šta, ne verujete mu na majke mi? Tu baš u tom svetu svi veruju na majke mi, ljudi drže reč, pa ne. Znači, zato morate da budete na merama. Evo, recimo, klan Darka Šarića vam je bio od 2006. na merama. I tu država pokriva. I identična je situacija kao sa Veljom Nevoljom. Onda krenu stranice. Dobro, nije baš za porediti zbog drugih nekih stvari. Ne, identična zbog je iznosa novca i zbog, Darko je ozbiljno brutalnosti. Odskočio. Da. Darko je ozbiljno odskočio. Ozbiljne pare pravio Darko Šarić. Radio je preko. I on je radio takođe, pazite, s Amerikancima, znači Amerikanci koji su na vrhu globalno. U vreme hladnog rata, evo odmah da vam kažem, heroin su radila CIA, imala je monopol, mislim kontrolu pretežno nad tim, i bio je namenjen za siromašne države, oni nemaju para, kokain je skup, da ih uništava. KGB tadašnji je imao primat u kokainu i on je bio namenjen kao za uništavanje imperijalnih bogatih država Zapada. I da im izlače lovu na taj način. Kasnije se sve to promenilo, nema hladnog rata, izmešalo se, svi rade sve. Sad imate heroin, sad objasnite, Amerikanci okupiraju Afganistan i 10 puta skoči proizvodnja opijuma. I ta droga, kao sad, odjednom posle toga Albanci postaju glavni narkodileri heroina na tržištu Evrope. Kako? Pa zato što direktno prevezu Amerikanci u Bonstil i odatle ovi tovare i voze dalje. Mislim, to tako funkcioniše. I svaka država dobije kvotu koliko može da radi, svaka služba. I ona dalje to raspodeli. Darko je skočio i radio je mnogo preko kvote, odnosno država je radila mnogo preko kvote. I kreću da pritiskaju polako naše i naši se tu vade, neće da rade. Evo, onda je Tadić, evo neka kaže Boris Tadić, kad je otišao traži $1 milion od Amerikanaca kredita. I oni su mu rekli, pa nećemo ti damo, imaš. Milijardu. Milijardu, da. A nećemo ti damo, imaš. Kako imam? Pa evo ti ga Darko Šarić, uzmi od njega. Ima 5. Probili ste vašu kvotu. I oni otežu. Tako i kod Veljene Belivuka. Oteže se ta komunikacija. Realizacija akcije. Kupuješ vreme. Do trenutka kad ne možeš. Kad znaš da ne možeš dalje. Prekida se komunikacija političara sa tim kriminalcima. Tako i Darku prekinuta komunikacija. Odjedno više nema komunikaciju sa političarima i najvažnijim igračima. I on zna da je na merama i zna šta mu se sprema. I potpuno menja se način komunikacije. Kako funkcioniše prisluškivanje? Znači, služba vas sve sluša. Nalog suda se napiše, on se obnavlja na 6 meseci i za dokaz može da se koristi samo onu zadnju godinu dana. I oni su čekali da isteknu razgovori političara, da prođe godinu dana od svih razgovora političara sa pripadnicima klana Darka Šarića, da se ti snimci unište u sudu, e onda da otvore ceo postupak i da krenu i od tada se samo kao dokaz koriste. Ali svaki je razgovor sniman. To što je u sud ne ode original, u sud ode kopija snimka. I to što je sud uništio, ostalo je sve u službi. Znači, svi razgovori ikada su ostali. Nikad se to ne uništava. Ali je na taj način su sklanjani političari. Ostave oni neki i kasnije u postupku reketiraju ljude. Znači, daj da se skloni, da te ne pominjemo. Tako je sklanja Neša Roming, Sava Terzić, masa drugih. Drugi način kao, recimo, Mile Jerković. Proglase ga za svedokom. Jer kad je uhapšen Mile Jerković, on i treba bude svedok. On je odmah iz policijske stanice zvao Dušana Bajatovića i Bojana Pajtića i rekao, vadite me odavde, inače ću sve da propričam i da popuštam. I onda mu je dato mesto svedoka, saradnika, i svi njegovi razgovori se izuzimaju, pošto on ima masu razgovora sa političarima. Znači, na taj način se ti uklanjaju dokazi. Uklanjaju se iz sudskog postupka. Tu se diluje, znači, između tužilaštva, suda, službi. Znači, na taj način se reketiraju ljudi. I štimuju se optužnice.
Imate opet istraživačke novinare koji usmeravaju javnost. Znači, novinari nisu tu da informišu javnost, nego da budu agenti nečijeg interesa, kao i političari, nažalost. Znači, novinari su agenti nečijeg interesa koji usmeravaju priču u određenom smeru. Tako imate, ne znam, šatro istraživačke novinare, kao što je onaj Vuk Cvić koji je pisao, svi znaju da on ne piše svoje tekstove. Znači, on dobije direktno od Roćka Milovića materijal i samo malo preuredi i potpiše. Tako i Krik, kao agent nečijeg interesa, recimo koji najviše gurao priču o narkoklanu Darka Šarića, ja kad sam popuštao preko 100 prisluškivanih razgovora i transkripata koji su snimljeni, ali su sklonjeni iz sudskog postupka. Kad sam pokazao kako se prepravljaju i štimuju, vi čujete, Branko Lazarević, priča se o njemu, čujete Dačićev šef kabineta, oni nerazumljivo naš šef kabineta, izbaci se recimo im. I masa drugih stvari. Krik nikada nije htio reći o tome da napiše. Zašto? Zašto se ne uklapa u agendu? Nama se stalno servira za nečiji interes određena vrsta agende. E tako i ovdje kod Veljka Belivuka. Sve je stvar agende. I odmah da se razumemo, pazite, čitava ta priča policijska rađena je panično, to se vidi u medijima. Mislim, kažete imaće 4 saradnika, pa vi pravite problem svim uhapšenima koji bi možda i bili saradnici i propevali. Ali sad su u paklu kad vi tako nešto napišete. Vi kao da želite da svima zapušite usta. Znači, potpuno amaterizam, dugme, na osnovu dugmeta ćete da rekonstruišete, pa to nema ni u CSI seriji. Znači, mnogo ste gledali filmove. To je jako teško dokazati. Morate da shvatite, mi nemamo... Zašto nemamo državu? Zašto nam se sve dešava? Pravi kriminal je potpis Zorane Mihajlović. Jednim potpisom ona 400 miliona uzme na autoputu. Ne uzme za sebe, naravno, za Amerikanca, ona uzme manji deo, ali opet mnogo veći nego što ikad video Veljko Belivuk. Zlatibor Lončar iz Fonda za zdravstvo. Zorana opet Beograd na vodi 2-3 milijarde, koliko vredi ono zemljište. Njen je potpis, naravno. Znači, to je ogroman kriminal. To mi je kao Milo Đukanović, znate. Milo Đukanović, šverc cigara je brodovima barbari, odnosno gliserima. Sad Amerikanci postave satelit i tačno gledaju koliko ima glisera, koliko prođe glisera, recimo na nivou od mjesec dana. Koliko jedan gliser staje cigareta. I točno se izračuna i zna. To je sve pokrivalica i udica. Kao i ovaj ulični kriminal je pokrivalica i udica za pravi kriminal i prave pare. I prave mafijaše koji su u senci i koji svime upravljaju. Znači, pravi je bio na razduživanju papira. Znači, razduže se papirološki, dođe prazan brod i istovario je pun kontejner, ono, pun brod cigareta. U sekundu tu kod Mila Đukanovića, da li je tu bio cilj da se neki način da se uništi privreda Italije? Da li je to bio Amerikancima cilj kod tog šverca? Ne, vidite. Da nije tu samo kriminal u pitanju, kriminal, već i... Nije. Kriminal i mafija je pokrivalica, razumete? Znači, vi morate da imate, vi imate ulaz cigareta nenormalno u Crnu Goru. Vi morate sad da obrazložite šta će toliko. Kad Amerikanci saberu papirološki koliko je ušlo cigareta, i koliko ima glisera na relaciji bar-bari, vi vidite da je ovo 10-20%. Ali te cigarete nikad nisu ušle u Crnu Goru, to razumete, samo papirološki. Znači, velike fabrike koje proizvode cigarete, Philip Morris, British American Tobacco, Davidoff, svi ostali, oni samo papirološki s Crnom Gorom to razdužuju i Crna Gora uzima novac. A onda oni dalje prodaju. Znači, opet se vraćamo na akcizama, na svemu, to je čist novac. I za proizvođače, za kriminalce i za službe. Znači, Crna Gora je služila za razduživanje, a ovo je sve pokrivalica. Tako i ovdje nama čitava ova priča je pokrivalica. Surovost kriminala. Kriminal je uvek surov, ljudi. Jel to razumete? Znači, odsecanja glava nisu juče nastala. Imate i 90-ih ljude koji su raskomadani. Imate Smajla Tarića 2009. kojom je glava nađena. Telo je bilo onda u onoj Karađorđe Park, glava negde na Zvezdari. Jel tako? Pa je dečko posle 6,5 godina u pritvoru oslobođen. Dvojica su bila okrivljena za to delo. Posle 6,5 godina pritvora je pravnosnažno oslobođen momak jedan za taj slučaj. Pa nije prvi put da se topi u kiselini. U kiselini je i Valjevska grupa topila i nastajali su i posle godina pritvora još nije se sudi, svi su na slobodi. Znači, mafija je brutalna. Znači, moraju da rade PR. Starlete koje su prostitutke učestvuju u realitiju, rade PR. Doktor nauka napiše dobru knjigu, pa se članak, pa se naučna konferencija o toj knjigi i tako radi PR. Šta će Velja Nevolja, kako će da radi PR? Brutalnošću. Znate, u tom svetu kriminala ne možete da dođete i kažete ja sam Danilo Vučić, meni je tata predsjednik države i ja sam sad vama šef.
koga boli uvo i za tebe i za tvog tatu. Znači, tamo se poštuje samo onaj koji je luđi i brutalniji od tebe. Znači, samo na nivou straha se vlada. I ovo je PR kampanja i strah, velje nevolje, bilo sečenje glave. Ali se postavlja pitanje, zamislite šta rade naši državni organi. Znači, gledaju to na kamerama, slušaju na zvuku i kažu koga boli uvo. Jer neko je morao dođe prijavi nestanak tih osoba. Šta su radili novinari? Pazi, nestali su ljudi, nestaju ljudi. Prijavljuje se policiji, mali tekstić, nešto taj i taj. Nikad nisu istraživali ili nešto policija uradila. Pa da kao šatru imaju informere, insajdere iz policije, pa da puštaju vesti. Ne. Niko se nije bavio. Pa svi su to sve pokrivali. E, to je poraz i to je ono što nas kao političari i kao građane treba da brine. Čak imamo jedan nestanak dečka iz policijske stanice 29. novembra. Mislim, gde je bio... Kako je može neko da nestane iz policijske stanice? To je nemoguće. Da. Znači, to je nemoguće. Ljudi, vi shvatate da je to nemoguće. Sutra izlazi taj snimak, pa... Znači, to je skandal. To neko mora da ide u zatvor zbog toga. Ali na to se ne stavlja akcenat. Mene uopšte ne zanima čist kriminal, pa toga će uvijek da bude. Znate, kad pričamo o toj brutalnosti, evo jedna priča iz Rusije. 90-ih šta su radili Čečeni koji su vladali Moskvom. Nađu beskućnika. Kad provere, imaš nekog od porodice, nemam nikoga, uzmu ga, srede ga. Okupaju ga, obriju ga, doteraju ga, preporode ga. I daju mu novac, stan, kola, sve. Obuku ga lepo. I on misli, upala mi sekira u med, krenu da se druže sa njim i tako. I dođu i kažu, vidi, imat ćemo jedan sastanak. Ti treba dođeš na taj sastanak i kad jedan čovjek bude rekao, znate, vi morate meni da dajete 50% od novca koje zarađujete, ti treba da kažeš, materaj se, budalo jedna, neću to da prihvatim, ustaneš, okreneš se i izađeš. I on kaže, dobro. I lokalni čečenski kriminalni bos sazvoje, jel te, vođe ovaj, porodica u na jednoj teritoriji i kaže, od sad vi meni svi plaćate 50% prihoda koji ostvarite na svojoj teritoriji. I taj nesrećni beskućnik ustane i kaže, ma ti si bre budala, to ja neću da prihvatim, okrene se i krene da izlazi. I on izvadi mačetu i pred svima mu oseče glavu. I okrene se i kaže, znate, da li još neko ima ko ne želi da plaća, svi plaćaju. Znači, to vam je to plašenje. Znači, PR mafije je takav. E sad, zamislite situaciju, gradi se autoput u Srbiji. I sad, te poslove drže kriminalci, odbio biše buhe čumeta. Znate, kad je Đinđić im rekao da se legalizuju poslovi, 19 milijardi evra je vredela rekonstrukcija puteva. I čume je sabao 2 i 2 i kaže, što bi ja rizikovao s kriminalom, idem u taj posao. Znači, na santimetar dva debljine asfalta, skraćenja asfalta, ogromne pare se uzimaju. Pa ne govorim kakav je fuš kod nas kvalitet. E sad, vi tu imate proveru. Treba da neko ispita tehničku ispravnost puta. Sad dođe vam čovjek i kaže, vidi, ovi seku glave. A iza mene ne stoji niko. I on će naravno da uzme kovertu 20-50 hiljada evra i kaže sve u redu. I da potpiše. Zašto? Zašto nema sankcije? Jer nama treba PR države. Znači, meni je jasno da mafija radi svoj PR i mediji im pomažu u tome sa svojim naslovima. Zamislite situaciju da za godinu dana izađe Veljko Belivuk. Vidi, ne mogu da mu dokažu. Znači, kako ćeš i bez tela? Ako pa ne verujem pre izbora da će ga pustiti. Nebitno, za dve godine, za tri godine, da izađe Veljko Belivuk iz zatvora. Čovječ, njemu urađen PR, on je tek tad ozbiljno uplašen. Znači, on sad ode u Surdulicu pre ovoga i kaže, znate, ja sam Vene Olja, ko si ti? A sad kad bi otišao, posle ovolike reklame, pa svako normalan će da se plaši. I da da, i da plaća šta god da ti treba. Znači, prosto tako to funkcioniše. Ali gde je država sa PR-om? Da pokaže efikasnost državnih organa i brutalnost u kazni. Da ih pohapsi sve i osudi. Znači, te za puteve, te za ono sve što nas pogađa. Mislim, najlakše, vidite, najlakše je zameniti kriminalca. Vučić da je stavio iza Velje nevolje njegovog hapšenja, on bi ga ubio. Možda je i to pokušavano u Crnoj Gori. Zato je pušten da ode u Crnu Goru. Ne bi ga nikada uhapsio, jer njemu Veljko Belivuk ne treba uhapšen. Znate. Njemu Veljko Belivuk ne odgovara zato što je imao kontakte sa njegovim sinom i sa njim. I zato što je po njegovom sobstvenom priznanju zakopao oružje u Jajincima da bi Vučić pravio aferu po Pinku. Ali sad zamislite ovu situaciju. Postupak Vučić ne kontroliše. Pravosuđe kontroliše Amerikanci. Znači, imamo priču, naši hrabri policajci su uhapsili Velju nevolju. Koji hrabri policajci? Videli smo šta oni rade. Pa ni baka prase, ni rasta ne veruju toj policiji. Ja garantujem da neće teretiti za reketiranje Velje nevolje. Nema šanse. To je dokaz koliko narod veruje policiji.
Ali ne hapsi policija, ljudi. Morate da shvatite. Policija ima pravo da vas uhapsi. Isključivo ako vas zateknu izvršenju krivičnog dela. Sve ostalo, bilo kako uradio, ne može da preduzme policija bez naloga tužilaštva. Znači, ako je neko uradio nevolju, to je uradilo tužilaštvo. Mi smo prvi put videli, bio je još možda jednom u medijima na nekom prijemu, prvi put smo videli Mladena Nenadića. Mladena Nenadića, specijalnog tužioca. Koji, eto, kao vodi postupak njegovo tužilaštvo za Velju nevolju. Ko je Mladen Nenadić? Odmah da se zna. Mladen Nenadić je doveden, on je iz ekipe Stepa, Lončar, Aca Đorđević iz BIA, Nikola Petrović. To je ekipa koja je najjača u pravosuđu, koja drži pravosuđe. I kad je bio konkurs, dali su mu napred odgovore na pitanja da bi imao isti broj bodova kao Miljko Radisavljević, da bi mogli da ga izaberu na to mesto. I to je čovjek koji od dolaska na to mesto do danas nije uradio ništa. Evo, prvi put smo ga videli, prvi put smo videli da nešto je uradio. Aca Đorđević je napustio BIA, kad je napuštao BIA, on je bio u sukobu sa Nebojšom Stefanovićem. I tada je Nebojša Stefanović iz tog sukoba izašao kao pobednik i Aca Đorđević je otišao sa narezanim, naravno, dokumentima i dokazima i otišao je kod Amerikanac i predao je sve to. I sada su oni uhapsili bili neko ko je sproveo tu odluku po Amerikancima da se uhapsi Velja Nevolja. Koji je cilj Amerikanca? Zamislite sad u postupku da Vučić ne može da kontroliše šta će Velja Belivuk da kaže. Ali nije problem šta će Velja Nevolja da kaže. Jer okrivljeni može da se brani kako želi, ima pravo da laže. To što on kaže da je zakup oružja u Jajincima ne znači ništa. Ali zamislite da krenu da izlaze snimci. E, to je problem. Izađe snimak, recimo, Danilo Vučić u društvu Velje Nevolje. Pa izađe snimak Danilo Vučić u društvu se vidi u kadru snimka, dok na primjer, evo ne znam, hipotetički pričamo, oni tuku nekoga. Šta ćemo da kažemo? Je to fotomontaž? A onda izađe malo veći snimak gde se vidi da oni zajedno idu i u kolima su, izezaju se i pričaju kako će da tuku nekoga. Ili izađe snimak gde, ne znam, u nekom klubu, na primjer, ne znam, igraju fudbal, na primjer. Ne, u centru prestonice. Bez lopte. U nekom klubu Danilo Vučić vadi pištolj, puca u klubu, u društvu pripadnika ekipe Velja Nevolje. Zamislite, izađe takvi snimci. Ili da neko ode kod Vučića i kaže, vidi, ovi će ti snimci izdaći. To je ta pogodnost ucene i za to ne vlada tom situacijom. I odmah da se razumemo, čitava ta priča o njegovom sukobu sa Stepom objasnjuje odakle to dolazi i tim ratovima unutar klanova dokaz da to nije tačno vidi se iz jedne stvari. Znači, vidi se iz činjenice da je Nikola Petrović juče je objavljena ta vest, kupio firmu Stanka Subotića, aviokompaniju. I sad Vučić nama kaže, snajper je došao iz Crne Gore, jel tako? Pa sad kao Milo Đukanović, Crna Gora stoji za pokušaja pucanja snajperom na mene. To treba da bude, jel tako, poruka. Ali, kako se zove firma sad Nikole Petrovića? Kako je on to promenio? Faberževovi savjetnici. Tako se zove ta firma. Znate kako u slengu između sebe oni zovu Vučići? Jaje. Samo što je to Faberževo jaje za njih, jer je on zlatno jaje za njih, koliko im je milijardi doneo. A oni su njegovi savjetnici. Savjetnici jajeta, duše zlatnog i Faberževog. Ali kad ga ogolite i kad vidite da se on ne pita i da ne može da ih zaštiti, za sve te kriminalce koji plaćaju reket, on više nije jaje zlatno, nego je mučak. I oni svi imaju u interesu da se ne vidi da je on mučak, da bi još cedili, da bi još izvlačili pare. I to vam je dokaz da tu nema sukoba, da je sve fingirano i da je sve kontrola štete. Znači, šta je rekao Vučić, imam 75 kumova, je li tako? Ja garantujem, evo da vidimo da li ima dvojica, da nemaju bar 10 miliona evra, a da pre nisu imali pre 10 godina ništa. Možda su par njih imalo lov pre. Znači, Faberževi savjetnici. Ja bih htio da vam pokažem jednu drugu stvar od kojoj sam ja jedini govorio. Naime, ja kad sam pominjao određene imena u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ja sam... Recimo, prvi jedini pomenuo ime Nenada Kovača, između ostalog. Posle mene, 14. jula 2017. Posle tih mojih govora koji su bili tokom 16. i prve polovine 17. godine, jedna kongresmenka iz Amerike, Eddie Bernice Johnson, je pisala potpredsjedniku Mike Pence-u. I u tom pismu, sve se radi inače posle toga po ovom pismu, u tom pismu ona je rekla da mala grupa okupljena, znači oko predsjednika koji vodi predsjednikov brat Andrej Vučić
i 4 bliska prijatelja. Nikola Petrović, Zvonko Veselinović, Slaviša Kokeza i Nenad Kovač. Kontrolišu sve poslove koje se finansiraju iz javnih izvora u Srbiji. I dalje nabroju i relacije preko Babakova sa Rusima i saradnja sa Iranom i razne druge stvari. Sad vi meni recite, evo ga, to je pismo. Znači, originalno da vidi se i potpis Eddie Bernie Johnson i sve. Znači, u tom pismu, šta kaže? Andrej Vučić, Nikola Petrović, Zvonko Veselinović, Slaviša Kokeza i Nenad Kovač. Gde je tu Veljko Belivuk? Koji bre Veljko Belivuk? Gde je tu Velja Nevolja Veljko Belivuk? Ima jedno drugo pismo koje, pored ovih 5 imena, pominje još evo Zorana Koraći. Zorana Korać je Vučićevog savjetnika. Ali to su imena, znači ovi 5 imena svi pominju. Kakav Velja Nevolja, kakav Veljko Belivuk, kakav Bakrači. O čemu mi pričamo, ljudi? Gde su ova lica? To su pravi šefovi mafije, pravi gospodari, svega u stvari u Srbiji. To su ti savjetnici, saradnici. Gde, ko o njima priča? Znate, kad ukucate, recimo, pretragu na Kriku. Za Nenada Kovača vam izađe 13, ja mislim, rezultata, nijedan nije u naslovu, nego se on uzgred spominje negde. Znate, kao eto, Nikola Petrović je bio direktor njegove firme. Oni su bre suvlasnici firmi i Nikola i dan danas direktor jednoj zajedničkih firmi. U svim poslovima su umešani. I evo, danas vide pre emisije na Newsmaxu. Dobro, opet Krik i najviše uopšte i piše o Vučićevom kriminalu. Ali samo, pazite, samo dozirano. O Slaviši Kokezi nema ni jedan tekst. Na primjer. A tu se jasno vidi ko su informatori. Recimo, Nenad Kovač, ako pominje sve njegove kolege, a Nenada Kovača ni za Šarića neće da otvori. Neće da otvori ni za sadašnji ovaj kriminal, pa jasno je da je on izvor informacije. Na primjer. Znači, to je to. Ciljano ja radim za nečiji interes. Krik radi za nečiji interes. To vam govorim. Pošto radi taj urednik Rika za nečiji interes, on gura interes od tog čoveka i od njega dobije informacije i usmerava ga u tom pravcu. Što mi je, to mi je jasno. Kao recimo Amerikanci koji stoji iza njih pa ih testiraju svoje vremeno sa Obradovićem. Znate, kad je Obradović prvi put otišao da prijavi, pa je pričao sa Majićem, kriminal u Krušiku, pa je bio u Pištaljci, pa je na kraju NIN i slagaću vas del Krik pustili jedan tekst i stalo je. Pa Amerikancima koji celu operaciju kontrolišu, jasno je da ovi njihovi njih leraju i da rade za lov. Da iskoriste ono, znate, novinar najviše zaradi na onome što ne objasni. Pa je te godinu dana kasnije, kad je trebalo zbog mini Schengena preko Neibora otvorena afera Krušik. Znate. Newsmax sam vam rekao. Pre početka ove emisije, baš prego što smo sedeli da snimamo, video sam da je na Newsmaxu krenula ta emisija upravo gde se pominju zajedničke poslovi Kovača i Nikole Petrovići. Znate, ja sam uporno insistirao, evo, 4-5 godina. I rekao, ljudi, ako je zaista neko protiv Aleksandra Vučića, zašto mu ne postavi pitanje koje mu ja postavljam? Tu se svi dokazuje da li ima jedan novinar, jedan medij, jedan političar da je protiv Aleksandra Vučića. Pitajte ga za Nenada Kovača. Jedini Nenada Kovača je pominjao tabloid. Niko drugi ne smije da pomene ime Nenada Kovača. Jedino jednom, eto, Miki Aleksić ga je skoro nešto pomenuo, jer više nisu mogli da izdrže pritisak. Nenad Kovač spaja bivšu i sadašnju vlast. Nema posla koji nije upetljan. Da li je pranje novca od droge, da li je IT sektor, da li je kriptovaluta, Bus Plus je njegova firma, znači da li je poslovi s Telekom 50 miliona faktura mesečna. Tehnomanija, win-win, to su sve njegove firme. Znači, taj čovjek ima toliko novca i da ga niko ne pomene. I desilo se krajem prošle godine čitava jedna konstrukcija događaja sa tobožnjim pretnjama, jel te, smrću s moje strane porodice Aleksandra Vučića. To je sve konstruisano da ukoliko neko postavi pitanje, Vučić kaže, pa molim vas da ja odgovaram na pitanja čoveka koji preti moje porodici. Ja sam to razobličio i rekao, znači, 5. decembra 2020. godine u mom gostovanju na KTV-u. Čitala je ta konstrukcija zato što je on dobio informaciju da je se na kolegijumu, da je i Žakline i još neki novinari rekli, pa daj da ga pitamo. Jer sam ja rekao, 7 dana postavljate pitanje. Insistirate na odgovoru. I ako se za 7 dana ne objasni Aleksandar Vučić, objasnit ću se ja. Ako vas Aleksandar Vučić slaže, ja vam dam odmah snimak gde ga uhvatite da je lažu. Ali, znači, pitanja. Prvo, da li poznaje Nenada Kovača? Pa ga pitate za sastanke, znači, u Vinskom podrumu. Znate, onaj sastanak, evo, konkretan, znači, sastanak kada je plaćeni su dugovi za pravdu 3 miliona. Znači, pa će da dobije snimak. Pa sam ga pitao za sastanak sa Mikijem Rakićem, Borisom Tadićem, Toma Nikolić, Miki Rakić, Boris Tadić i Vučić u Vinskom podrumu. Pošto je bilo više sastanaka, mislim na sastanak gde Vučić nervozno šeta i traži 600.000 evra.
Za taj sastanak konkretan, evo, pitam. Znači, reci da li je bio da ili nije bio. I šta je bilo kasnije. Da li si dobio novac ili nisi dobio novac. Tu vam je zanimljiva priča. Da napravim paralelu s jednim vicom. Kad pričaju dva obaveštajca, tako pričaju Miki Rakić i Aleksandar Vučić. Jedan drugog navlače, pošto obojica snimaju. I razgovor se otegao duže nego što su planirali, sat i po dva vremena, mislili su mnogo kraće. I u jednom trenutku se čuje klik, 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 klik. I pitao jedan drugoga, kaže, je li to tvoja kaseta ili moja kaseta? Dok je bila stara oprema, stari je vic. Ali vam tako kažem, znate vi kakva je to oprema 2008. godine? Znači da se na snimku vidi karijes na četvorci Aleksandra Vučića. Znači na onom snimku, 3 miliona vam izgleda kao 30 miliona, koliko dobro zoomira. Glava Nikole Petrovića, kad se zoomira, izgleda ogromna, kao u slon. Jadranka Joksimović, znate kako je lepa bila u žutom. Samo imate, u zvuku se čuje klik, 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 klik. Znate, Breitling ima jak mehanizam. I onda se čuje ta sekundara, znate, malo kod zvuka, ali je slika perfektna. Evo, neka kaže Aleksandar Vučić, neka daje odgovore na ta pitanja. I ako slaže, evo ja garantujem, evo novinar koji izabere, 7 dana mu postavlja pitanja koje ja postavljam. Ako slaže Vučić, dobit će dokaz da je Vučić lažo. I za 7 dana će se obisati ili Vučić ili ja. Znate, samo znate šta je tu problem? Kod svih tih snimaka. Tad Vučić nije poznavao Dijanu Hrkalović. Kako to da pripiše Dijani Hrkalović? E to je... A može Tomi? To je, znate, vrlo, vrlo nezgodna situacija. I ajde, još jednu stvar, znači imamo slučaj Veljka Belivuka, hakera iz Niša Jovanjicu i još jednu koji definitivno zaokružava celu ovu sliku i celu ovu priču. Možda ova presuda Perišiću? Ne, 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 vezano je za ovaj slučaj. A svakako obavezno da komentarišemo presudu Perišiću. Afera prisluškivanja. Da, to smo izostavili. Kako i Miki Aleksić koji je sad zaboravljen i koliko čujem hoće da izađe. Mikalic. Kako je moguće da neko prisluškuje predsjednika države? Pazite, u Beogradu, u Srbiji, postoji 68 privatnih prislušnih centara. Ali, konkretno, u aferi prisluškivanja, što Aleksandar Vučić rekao, on je jako uplašen zbog toga, znači, u aferi prisluškivanja, to nisu snimci privatnih prislušnih centara, nego zvanični u sudskom postupku koji mogu da budu korišćeni kao dokaz. Zvanično slušanje. Preko mu. Kako je to moguće? Prvo, odakle to Vučiću? Donao mu je snimke Vlada Lučić. Vlada Lučić mu je donao snimke i zahvaljujući tome je postao direktor Telekom. Ništa Ćulibrk nije loše uradio, ali zašto je smenjen i postavljen Vlada Lučić? Zašto je on donao snimke, posjeduje naravno kopiju snimaka, ucenio Vučića i to je to. Kako funkcioniše snimanje? Pa preko putem Telekoma, kad funkcionišete po nalogu policije. Sad ja slušam razne eksperte koji objašnjavaju, ljudi koji su radili u MUP-u, pa su sad neki političari. Niko neće da kaže i da pomene kako to ide. Znači, Biorac, čovek koji je kum, ja mislim, Vlade Lučića, mislim da je i Šutanov su kum. Nemojte me držati za reč, mislim da su u kumovskim odnosima, ali su svakako bliskim prijateljskim. Čovek koji je u MUP-u montirao tehniku i prislušne uređaje. Vlada Lučić od 2004. je siva eminencija Telekom. I jedan od izvršnih direktora. Znači, kada vas sud stavi na mere, oni vam montiraju opremu za slušanje. Kada istekne naredba suda, ta oprema treba da se ukloni. Ali se nikada ne uklanja. I oni nastavljaju da vas slušaju. I kažu, ako budu uhvaćeni, je bilo je slučajeva i da postoji sudska dokumentacija da su hvatani, kažu, jao, zaboravili smo da skinemo opremu. Ljudi, ali to je krivično delo. Ali oni sve nastavljaju da slušaju. Ali postavlja se pitanje, kako je moguće da se sluša Vučić? Znate, to je nemoguće. Kada ste predsednik države, Srbije ili bilo koje druge na svetu, vi služba mora da vas 24 časa prati, nadzire, sluša i pokriva. Vi prijavite vaše brojeve telefona, vaše članova, vaše porodice. I svi ti brojevi su na merama zaštite. Što znači da ne može da se desi da se potpiše nalog za slušanje tih brojeva i da se ti brojevi metnu na mere. Kako je Aleksandar Stepanović potpisao onda nalog za slušanje Vučića? Možda nije potpisao za slušanje njega, nego tog drugog lica koja obavlja ovo razgovor. Ne, bez obzira, ne može tako da utrči. Znači, zašto se Vučić ne ide na BIA i na VBA?
Znači, on se ljuti, ali ne može na sve. Znači, nije dovoljno ljut. Znači, na Vladu Lučića, ali očito nije mu otkino glavu. Na Stepu se ljuti, ali mu nije otkino glavu. Na Gašića, ali nije mu otkino glavu. Zato što svi imaju vađenje i pokrivalicu. Pa nisu ljudi slušali Vučićeve telefone. To razumete? Nisu mogli, jer ne može taj broj. Da mislite sudiju koji bi potpisao nalog da se sluša broj predsjednika države u svakoj državi u svetu. U Rusiji, u Kini, u Americi, u Nemačkoj, u Austriji. Služba bi došla i ubila bi ga odmah. Znači, prvo bi ga tukla dok ne kaže komu je rekao da sluša, onda bi ga ubili. To nije broj Aleksandra Vučića. To je prepaid broj. NL lica. Zašto predsjednik države ima prepaid broj? Znači, on je prijavio, pa Tagašić kaže, šefe, ti meni nisi dao da je to tvoj broj telefona. Da, ali on, na primjer, ima pet ja brojeva. Čuvam. Ali čekaj, šta će predsjedniku države prepaid broj? Sa kim se čuje na prepaid broj? Zato je mogao da bude prisluškivan. Naravno su znali da je to Vučić. Zato je mogao da bude prisluškivan. I da njegov problem bude veći, to nisu privatni prislušni centri. To sve može da bude dokaz na sudu. Naravno, pazite, neko je morao slušati te razgovore. Da vidi li ima elemenata krivičnog dela. Problem je kad slušate kriminalca. Sad, recimo, slušamo mi razgovor Veljka Belivuka, nemam pojma kako zvuči njegov glas. Meni to ništa ne znači. Ja ne znam ko su ljudi na snimku, ali je Vučić javna ličnost, njegov glas će svi da prepoznaju. Znači, odmah su oni znali ko je na merama, da je to Vučić, i namjerno je skupljano radi držanja ga u šaci i radi ucene. I sve to može da bude dokaz na sudu. I sad zamislite šta je bila priča da je pitao Velja Nevolja Danila što se tata ne javlja. Nije se Vučić čuo s njim, recimo, hipotetički na taj telefon. Pola godine sigurno za njim. Ne, nije se čuo na zvaničan broj koji je prijavio. E, to je ozbiljan problem. Vi znate, Vučić se toga najviše plaši, pošto on sam sebe snima sve. Zna da ima 68 privatnih prislušnih centara. To najbolje možeš kaži Orhan Dragaš koliko opreme uđe, recimo, i koliko on proda, koliko izađe iz Srbije. Ali to znaju i strane službe. Znate, ako ste vi povukli od Izraelaca opremu za slušanje, oni isprate gdje je završila oprema. Da li ste izvezli u Argentinu i da li je cela oprema stigla u Argentinu ili je nešto ostalo u Srbiji. Drugo, proizvođač ima mogućnost pristupa svemu što vi slušate. Ima backup. Tako je. Imamo, znači, prislušne centre pri stranim ambasada, imamo prislušne centre pri raznim privatnim firmama. Neša Romig ima svoj privatni prislušni centar. Ali ovo nije rađeno u privatnom prislušnom centru. Zato on besni na MUP-u pokušava da natera na Hrkalevićku. Mislim, ne zna kud udara. On je u ozbiljnom problemu, ljudi. On je jasno razvlašćen, izgubio vlast i došao je do kraja. I ucenjen. I sad se svi pitaju, recimo, Štekla Partizanovom stadionu. Je li tako? Pa ako je tako, zašto nije neko uhapšen iz Partizanovog stadiona? Logično, uhapsiš direktora stadiona, uhapsiš nekoga. Vazuru da uhapsiš, bio je na razgovoru u policiji, malo je teško, znate, ne ide. Imamo snimak kada je pre 4-5 godina prebijeno njegovo obezbeđenje. Je li se nešto desilo? Nije. Taj Velja Nevolja je i dalje bio glavni na toj tribini. Šta to znači? To znači da je država stala i rekla, Velja je naš čovjek, moraš da radiš sa Veljom. Ne možeš sad da hapsiš Vazuru kada je država to rekla. Da hapsiš Vučevu, to bi baš volio da vidim. Kao direktora i fudbalskog kluba i sportskog društva. Baš bi volio da vidim da Vučić uhapsi, da se uhapsi Vučelić. Pa znate šta bi se desilo da bi se uhapsio Vučelić? Pa u roku od 48 sati na televiziji Pink, u svim informativnim programima, kao kad Željko Mitrović pišao na svoja pisma, vidjeli bismo te snimke da Danilo Vučić tuče ljude sa Veljom Nevoljom, da Danilo Vučić puca i šenluči po beogradskim klubovima i ostalo. Sve bi vidjeli na Pinku. I da Vučić zove Željka Mitrovića, on bi rekao, pa šta mene zoveš, znaš da ja nisam vlasnik Pinka i da nikad nisam bio vlasnik Pinka. Znači, ne može da udari na nekog ozbiljnog igrača. Znači, to bi bilo baš lepo za videti. E sad, on se plaši tog makedonskog scenarija. Je li tako? Sad, građani moraju da znaju šta je bilo u Makedoniji. U Makedoniji nisu puštani telefonski razgovori između političara i kriminalaca. Ne. Razgovori između ministara u vladi. Znači, dva ministra pričaju i to je puštano. Znači, nema kriminalaca, nisu hteli da ih otvaraju za to. Samo su puštali razgovore između ministara u vladi. Zamislite, mi čujemo razgovore naših ministara u vladi. Naprimjer, Siniša Mali kaže, ma, brate, da li da damo, konsultuju se Brnabić kao on Vučić, da li da se da 200 evra narodu? Ma, evo, bri, 100 evra im je mnogo, to je stok. Ma daj 30. Zamislite da to čuje narod. Zamislite da to čuje narod, šta bi onda bilo. Ta baš sirotinja,
koja sreće zbog tih 100 eura i najviše glasa za Vučića, šta oni misle o njima. Znači, dovoljno su ti razgovori. U Makedoniji samo nije uhapšen ministar financija, jedini koji se izvuko, koji je bio američki čovjek, radio za CIA i znao da se sluša, on je vodio računa šta priča. On je isključio priču, joj, propašćemo, gotovo, šupalj, budžet, ništa pametno ne radimo, ništa dobro ne radimo, ovo nije dobro, ne treba ovako raditi. I zato nije nadrljao u tim razgovorima. Ali ovdje, zamislite da samo to čujete. Kao i da čujete, recimo, ovo što sam pomenuo, na primjer za Danila. Jer kao što je snimala policija, pa sve i Veljko Belivuk snimao. Da ne govori da sve stranci imaju. Da se i oni imaju. Sad zamislite to da vidite i sad, ne treba da vidite ništa grđe i gore, samo od ovog što sam rekao. I ovolika kampanja, pumpanja, Velja nevolja, Velja nevolja, Velja nevolja, kolje, seče glave, topi u kiselini. I sad svi Vučićevi birači, pazite, Vučićevi birači, koji ga sad kuju zvezde i kažu, vao, vidi, udario je na mafiju. Zamišljaju Danila Vučića kako smuči ljude, seče glave, topi u kiselini. Šta je s Vučićem? On je gotov. Momentalno gotov. Zato je to za njega opasna situacija, zato on i ne vidi, bukvalno mu je voda preko ušiju došla. Nije više u stanju ni da rasuđuje. A oni ga vrlo dobro i na našu tragediju cede tako što ga guraju i od njega izlače ustupke. On je spreman da da i Rašku oblast i Vojvodinu, sve. On potpuno će da nas satrije u nakasi do svog konačnog pada. On ne može da se izvuče iz pada. To mora da vam bude jasno. Njemu su, svi su mu vozovi prošli, što se kaže. E sad, naš je problem da posle Vučića ne dođe luđi Vučić. Kao što će doći luđi Velja, doći i luđi grđi Vučić. Mi to moramo da sprečimo, a to ne želi niko da spreči. Da li je Velja Nevolja mogao da nabavi kamere da postoji na kuću i na taj bunker u Partizanovom stadionu koji imaju mogućnost prepoznavanja lica bez Nenada Kovača? Pazite, dobro... Da li postoji druga mogućnost da se nabavi? Ne mora da kupi direktno Nenada Kovača. Nenad Kovač zastupa Huawei, sve što ulazi preko Huawei ulazi preko Nenada Kovača. Ne samo za Srbiju, nego i za neke evropske države. Dobro, na koji način je to mogao da nabavi? Pa da je. Mogao je da nabavi na razne druge, mogao je od MUP-a direktno da dobije. MUP je sve kamere uzeo od Huawei-a i preko Neše Rominga. Znači, nije bitno od koga je nabavio. Bitno je da znate da nas taj stadion, taj štek, nije niko dolazi u gepeku. To je sve dokumentovano, sve imaju na snimcima, sve se zna. Znači, ovo je samo dokaz da ovdje nema ozbiljne nikakve policijske istrage i policijskog rada. Ali vam kažem, kad uđete u sudski postupak, tad niko ne kontroliše situaciju. I Bog zna šta može to da ispliva. To su ozbiljne stvari. I zato Vučić ne da nema nikakvu kontrolu, nego je definitivno ovo njegovo ozbiljno urušavanje, njegov ozbiljan kraj. Hapšenje, u stvari sad je već presuda Perišiću nakon ne znam koliko, 15 godina tipa. On je uhapšen u Ibarskoj magistrali 2002. Znači, koliko to je? 19 godina. I najzad je došla i ta presuda, ako je to sad više uopšte bitno. Momčilo Perišić u petak osuđen i to je dokaz sramote, znači 3 godine je dobio. Prvostepeno, ja verujem da će ukinuti po žalbi tu presudu. Gledao sam advokata i Žarka Koraća kako relativizuju, naravno ne jedan ceo taj slučaj, pa govore to mučeni Perišić, on je htio da suđenje bude javno, pošto je ceo postupak tajan, on je dao samo jedan papir, sporni mu se stavlja na teret i tako dalje i tako dalje. To prvo nije tačno. Momčilo Perišić je, ja sam pokazivao i slike disketa, tada su bili floppy diskovi, koliko je floppy diskova predao Neiboru i sa koliko je uhapšen. Drugo, vi mislite da bi Neibor plaćao i CIA plaćala Momčila Perišića da on priča da je, ne znam, neko u vladi alkoholičar, neko je seksualni manijak, neko je lopovi kriminalac, neko je budaletina. Takve kvalifikacije kako je on karakterisao tadašnje ministre u vladi. Ne, zato se ne daje novac. Ali mu je rekao istinu izgleda. Pa dobro, ali daje se novac za druge stvari. Inače, odmah da se vidi, Momčilo Perišić... Pa kako ste opisali, tačno sam prepoznao... Momčilo Perišić, ne samo što je uzimao pare od Neibora. Momčilo Perišić je se bavio zelenašenjem. Evo je ovdje tužba Momčila Perišića, podneta opštinskom sudu u Čačku 2005. godine, 5.3. primljena. Milisav Čolić je bio zastupnik Momčila Perišića. Radi vraćanja zajma u vrednosti od 1.360.000 tadašnjih dinara, što je 20.000 dolara je dao Momčilo Perišić, znači ovo je sa kamatama. Znači 2002. 11.3. znači pre hapšenja Momčilo Perišić dao izvesnom Mihajlu Nikoliću iz Donje Gorevice 20.000 dolara po ugovoru, sve sa ugovorom, sa
ugovorenom kamatom od 3% mesečno. Što je, znači, čovjek je u ovoj tužbi, evo mislim da ljudi vidite, u ovoj tužbi je priznao da se bavio zelenašenjem, jer svaka kamata, znači preko 2% mesečno je zelenašenje, znači kao ono kad kriminalci ti daju. Znači on je priznao krivično delo zelenašenja, čovjek u ovoj svojoj tužbi. Znači, samo da se vidi o čemu pričamo. Inače, razlog zbog kog je osuđen je jer sam ja u decembru mesecu rekao da neko zaista želi da reši ubistvo Zorana Đinđića. Dovoljno je samo da učini javni suđenje Momčilu Perišiću. Da vidimo zaista šta je Perišić govorio Neiboru, šta je Neibora zaista zanimalo. Znači, da to vidimo. Evo, samo jedan snimak od 45 minuta da se pogleda, Legiju i Zvezdara bi momentalno pustili zatvor. Evo, dođe samo Milan Verujović, koji je 3,5 litra krvi izgubio dečko. Ko zna kakav je pakao prošao za ovih 18 godina, 19, i šta je pretrpeo. I koji ne posustaje i govori istinu u ubistvu Zorana Đinđića. Jedini se iskreno bori. Jedan od retkih boraca kome je zaista stalo. Da se to do kraja raščivija. Dobro, i majka Zorana Đinđića. Ne govorimo o nekim članovima familije, sestra, majka. Znači, ovako pričamo od ljudi koji se pozivaju na Zorana Đinđića. Na kraju je spalo da je Milan Verujović jedini iskreni borac. U javnosti. Ne govorim privatna lica i ljudi poštovaoci lika i dela Zorana Đinđića. Znate šta je tragedija bila? Zoran Đinđić je kasno pogledao te snimke razgovora Neibora i Perišića. Tek pred smrt. I od tad ide ta promjena kod Đinđića i drugačiji tonovi izjava. Jer je on shvatio šta njemu radi. Da koliko god ton ustupaka činio, tome nema kraja. I video je tada da mu rade o glavi. Da je pogledao te filmove kad je uhapšen Perišić, možda bi Zoran Đinđić bio živ. Ali to jasno pokazuje da jedinica za specijalne operacije nema veze sa ubistvom Zorana Đinđića. Znači, samo taj jedan snimak. E, kad sam ja to rekao, znači, inače, postupak nije tajan zato što je u pitanju vojna tajna. Nego je tajan zato što je to CIA zahtevala. Gde god je umešana CIA, bilo da je u svetu, oni traže tajnost postupka. I gde god oni kontrolišu pravosuđe, ti postupci su tajni. Tako i u Sjedinjenim Američkim Državama, tako i u svim državama gde su oni pravili pravosuđe. Kao što kod nas što su pravili, ja sam govorio, znači, i čitao stenogramske beleške sa sastanaka koji se zvanično nikad nisu desili. U ulici Andre Nikolića na Senjaku. Gde su Sean Fitzpatrick, predstavnik CIA u Beogradu, i visoki rukovodioci odeljenja i visoki direktori CIA, Bill Jamison i Dave Roseman, u razgovoru sa srpskim zvaničnicima govorili kako je ustrojeno pravosuđe, davajući primjer Amerike i kako trebaju oni da implementiraju, jer je to jedini način da nikad niko ne odgovara, dok je lojalan CIA. Šta god da radi. Zbog toga, sjetite se recimo ona foka što je uhapšena kao ubica koji je došao onaj Corbin. I to je bio tajni postupak. Zašto? Zašto ima veze sa CIA? E, zbog toga je tajni postupak. Evo neka Momčilo Perišić u žalbi navede. Znači, zato je osuđen. Bolje da ga osudimo nego gledamo snimke. Zamisli da su ga oslobodili pa da se vide snimci šta je zaista radio i šta je zaista pričao i šta je zaista u tom predmetu. I kako je onda mogao da bude oslobođen. Dobro, kolika je snaga materijalnog dokaza? Godina, ma nije bitan Perišić, bitno je CIA sebe štiti. Boli njih uvo za Perišića. Oni su se nadali da će Perišić da umre, ali on nikako da umre. I zamislite, evo, ako Perišić zaista misli da bi suđenje trebalo da bude javno, neka u žalbi navede i zamoli da zaista bude javno, pa onda možda i mu se i usliši želja, pa se publikuju svi ti dokazi. Ako misli da to sve njemu ide u prilog i da bi javnost bila na njegovoj strani. Ali neka javno zamoli u svojoj žalbi putem branioca da sve to učini javno dostupno. Ali se to opet vraćamo, znači, na jednu činjenicu, ova budala i kriminalac koji vlada Srbijom, znači, patološki šizofreničar, koji je do grla u kriminalu svih mogućih oblika, je opet samo figura. Mi moramo da promenimo ceo sistem, niko ne želi da menja ceo sistem. Znači, to vam je, stalno se projektuje poželjna opozicija koja ništa ne bi da promeni. Znači, evo sad ću vam dati na jednom drugom primjeru, primjeru Republike Srpske. Draško Stanivuković. Znači, zaista je mlad dečko, o njemu lično teško da bi moglo nešto da se nađe sporno, u smislu njegovog prethodnog poslovnog života. Ali on je nedavno, kad je postao gradonačelnik Banja Luke, sada je pre 3-4 dana podneo krivičnu prijavu protiv određenih funkcionera Dodikove stranke. Gde je rekao, znate, za 10 godina jedna porodična firma je sa Banja Lukom imala poslove u vrednosti od 30 miliona maraka. I ja sam i ranije to govorio, evo sad. Znači, da je sa druge strane
nije stiglo odgovor. Pa to je jasno da je dogovor i kombinacija i da se Draško Stanivuković projektuje kao poželjna opozicija. Sa ciljem predaje vlasti, jer kad znaju da su preterali, oni moraju dovedu novog igrača, da više ne mogu drže poluge. Znači, firma oca Draška Stanivukovića, Finas, koja je držala 65% tržišta dopuna mobilnih telefona u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, je mesečno imala 10 miliona maraka. Puta 13 godina, između 1.200.000 i 1.500.000 maraka. Ne. Godišnje su imali 12... Kako ste rekli? Mesečno 10, godišnje 120. Mesečno su imali 10 miliona. 120 godišnje. 120 su imali godišnje. Puta 10 godina, puta 13 godina. Oko 150. Oko 1.500.000. 1.500.000 miliona. To je znači ukupni, kao ovaj što imao 30, jedna porodična firma. 750 miliona evra. Tako je, ovaj imao 15 miliona evra za 10 godina poslova sa Banja Lukom, ovaj imao 750 miliona evra poslova sa državnim telekom. Gde sve kontroliše Dodik, gde Igor Dodik u tom poslu. Znači, 65% tržišta. Znači, kad su to pravili, praktično sve ostale firme su bile beznačajne. Čak su se bunili u Federaciji BiH kad su ušli u Telekom BiH. Jer rekli su, nećemo mi da finansiramo nelegalne političke aktivnosti Dodika i Tadića. 2010. snimili emisiju, show pravili. Znači, kad su držali tad tržište, sve je držao. Znači, najviše Finas, oca Draška Stanivukovića, DTM od Lazarevića i Nikole Dimitrijevića, što je kasnije uzeo i Šarić, i direktno Lanus Neše Rominga. Oni svi vuku od Lanusa i od Neše Rominga taj posao. I svi učesnici u poslu znaju da je ceo posao zasnovan na kriminalu, jer je Neša Roming oteo firmu i patent od pravog vlasnika. I da sve što rade, rade nezakonito i da to nije njihov novac koji treba da im pripada, nego pravom vlasniku patenta i pravom vlasniku firme Certus u Beogradu. I niko to da ne odgovori Draško Stanivukoviću, onda vam je jasno da je sve dogovor i kombinacija. Znači, to vam je onda jasno da je dogovor i kombinacija. Zato smo mi u totalnom, ljudi, problemu. Znači, mi nemamo nikoga na političkoj sceni koji želi nešto da promeni. Osim pojedinaca. Imamo zatvorenost medija. Ja sam već rekao, znate, opozicija sad govori o razgovorima sa vlasti, je li tako? Inače, odmah da se zna kakva je prevara spremljena. Znači, Vučić žrtvuje Šapića. Jer prepušta grad Beograda. U zavisnosti od pritiska, ako je pritisak bude jak, evo ja ću odmah da vam kažem, ići će se na veliku koncentracionu vladu. Gde će pojesti SPS, da budu, znači, SNS-i, ta neka je opozicioni blok, da zajedno prave vlast. Sve zavisnosti od pritisaka i od zahteva šta budu tražili od nas. Znači, mi kako to... mislite, vlada sa ljudima koji uopšte nisu ušli u skupštinu, nisu... Pa, izbori, čovječe, bit će izbori brzo. I posle tih izbora, eto, opozicija, vidite koliko jak Đilas i blok oko njega, oni 40%, SNS 40% i poješćemo i podavit ćemo Dačiće. Znači, mi te sve stvari moramo spričati, mi moramo bre da se očistimo od svih likova koji 30 godina... Kako će Đilas dobija 40%? Pa kako će Vučić, vidi, svi zajedno. Vučić, Đilas, Dačić, POKS, DSS, ma, Radikalik, svaka stranka, svaki politički subjekt trenutno, na jednu listu. 1.200.000 glasova. Plafon. Realni glasova koji su kupovinom, propagandom dobijeni. Sve ostalo preko je krađa. Ali kad smo mi zatvoreni sistem, mi jedini znamo, sad pazi ja i ti, dogovaramo se, za tebe je glasalo 5 ljudi, za mene 10. A nije niko glasao, sami ti ja. Ali ko zna, čoveč? Razumeš? Koga briga? To je garant da se ništa neće menjati jer su svi isto ucenjeni, svi su vezani za isto gasno. Znači, jedan ozbiljan problem. Znači, u ozbiljnim su kriminalima naši političari i zato nas prodaju i izdaju i nama nema budućnosti i sreće dok je taka situacija. Znači, pazite, evo, da bilo ko hoće da promeni nešto, da bilo ko hoće da se izvuče iz kandži pritisak, pa taj bi gurao, prvi prihvatio i gurao ideju, hajde da uvedemo obaveznu izjavu. Jer vidi, to odgovara svakome. Znate, službe, kako funkcionišu, na principu ucene. I svi oni moraju, kada su ucenjeni, da im potpišu papire. Izjave potpisuju njima, koje se čuvaju u fiokama. Dobro, više su to priznanice zašto? Da radi, da ga snime, da kako uzima pare i to. Zašto, čoveče, nećeš da se obavežeš narodu? Jer vidi, ta moć ucene pada.
šta god da CIA, BIA, FSB, Mossad, MI6, bilo ko brima u tebi. Tada pada. Znači, evo, ako hoće bilo ko opoziciju, Dragana Đilasa i, ne znam, Mlađe Đorđevića i Boška Obradovića i ko još tamo ima, čoveče, Vuka Jeremića, pa što nećete, ljudi, da se obavežete za izjavu? Vučić da hoće nešto da uradi, pa on bi prvi, evo, sadržiš vlast, gurno izjavu. Znači, sebe smakne teret, ne smeju. Momentalno bi rastrgle njihove gazde. Momentalno. I to je najbolji dokaz. Znači, tako ćete vidjeti ko radi za narod, a ko radi u interesu stranaca. E sad, pregovori vlasti i opozicije. Je li vama jasno šta traži opozicija? Meni nije. Pa malo da budu na RTS-u. Ali vidi, nema jasne formulacije. Ja zadnje dve godine... Ali se ispromovišu, kako nije? Ja jedini zadnje dve godine nudim konkretna rešenja i jasne formulacije. Moram da priznam da meni nije jasno šta danas opozicija traži. Znate šta traži? Traži slobodne medije. Ajde mi meni pokažete gde su slobodni mediji. Da ima jedna emisija i kažu, vidi, ovaka emisija, mi želimo da RTS izgleda tako. Nema. Znači, mediji su zatvoreni. Samo što na Pink idu Vučićevi, na N1 idu ovi drugi poželjni. Znači, N1 danas, Newsmax, Nova S, jedan klan, Happy, Pink i RTS, drugi klan, Informer. I tabloidi. Alo, Kurir, šta već tu ima, Srpski Telegraf. To je drugi klan, je li tako? Pa, tako je otprilike podela... I vidite kad treba, kad recimo treba u Velji Nevolji, svi pišu isto. Znači, svi isto pišu, svi isti pun gas kampanja. Pitanje je sa kojim ciljem. Možda se namjerno duva taj slučaj za nešto drugo što tek treba da se desi. Ali dajte mi, molim vas, evo, kad opozicija kaže mi bi htjeli da ta emisija izgleda tako, kako? Kao Ola Bečković Utisak nedelje, pa ko gleda to? 98 gostiju koji 30 godina vrti. Kad ja nisam bio na N1, na Novoj S, na Newsmaxu nikad. Pravio proteste, izvodio više ljudi nego što može i Vučić i bilo ko iz opozicije da izvede. Pa meni, razvlačili me blata, hapšenja... Dobro, ali gleda se Utisak nedelje, možda nikada, ne na internetu, ali ja verujem ovako da im je to jedna od gledanijih emisija. Ali nikada me nisu pozvali. Kao što me nisu pozvali na Pinka. Ne samo mene, evo imate drugi slučaj, recimo. Pa ni Velju Ilića nikad nije bio. Evo, kao šta radi opozicija. Ujedinjeni protiv COVID-a, lekari koje guraju, to su ovaj Panić, Tiodorović, opozicije. Znači, niko se ne obraća drugoj publici, razumete? Ja ne diram Vučićeve. Vučić ne dira Đilas. Tako funkcioniše naš, ono, kao evo, jedan pusti ga, nećemo da dira. Potpuna šizofrena situacija. Pa ajde razbijemo i taj mit. Imate Ujedinjeni protiv COVID-a i Panića, ali tako i Radovanovića. Radovanovića koji je sa konom umešan u kriminal sa vakcinama i svinjski grip, ali tako. Oni su sad veći kon od kona. Da li vi možete na bilo komu od ovih medija, N1, Nova S, Newsmax, danas, da čujete bilo koji stav kritike, a da nije iz ekipe Ujedinjeni protiv COVID-a, koji bi hteli da ne da primimo jednu vakcinu, nego šest vakcina. Ne da nosimo jednu masku, nego tri na lici i jednu na dupe. Ne da nas zatvore na mesec dana, nego nas zatvore na naredne dve godine. Znači, luđi totalno. Zašto? Oni se ne obraćaju građanima i ne traže podršku od građana, traže podršku od stranaca. Kao što je to, ne znam, ko rekao iz opozicije, pa daj da mi idemo korak dalje, bre, da pokažemo smo spremni da budemo i luđi i grđi od Vučića, da ćemo više dana. E, oni to pokušavaju, njih boli uvo za podršku građana. Jer ovu budalu neće da sklanjaju zato što je on jedini koji, kad treba proguta žabu, kaže ovo su pohovane lignje, daj repete. E, oni da budu još luđi i grđi. Da li ima na njihovoj televiziji, znači napadaju Čereče, na primjer, Nestorović? Pa da li su pozvali Nestorović? Pa ide napravi jednu duel emisiju. Evo, Ale Kračić, Nestorović, Panić i Radovanović. Pa se sučele. Pa da pitaju građane, čovječe, da oni nama odgovore kao građanima na nekih 15 pitanja što nas zanima. Kako virus, jeste ga izolovali, odakle, priroda, nije prirodan, kako se prenosi, zašto ovo, zašto ono, kako me štiti maska kad me ne štiti maska, piše na masci, kako vakcina kad nije testirana, kad je napravljena, a treba razvoj 6 do 10 godina. 6 do 9 godina. Eto, ta neka logična pitanja, zašto ako sam primio vakcinu nemam antitela i ostalo. Znači, sva ta pitanja, jok, oni ne. Jer vidite, znate šta je suština pametnog čoveka? Kada to svoje znanje i svu tu, ajde da kažem, stručnost koju ima, zna da objasni najobičnijem čoveku, jednostavno. Onda ti svi veliki oratori, da ne kažem nešto drugo što se rimuje sa tim, se trude da se frlje stručnim izrazima, latinskim terminima, da što više zakukulje, da ispadne, znaš, ti si glup, zato ne razumeš.
Ne, brate, nego si ti glup. I ti svesno zavlačiš ovaj narod i želiš da ga držiš u stanju anestezije. Radiš protiv tog naroda. I zato je to tako složeno. Pa gde ste vi, ajde, veliki, slobodni mediji, kao što je N1 i ostala ta bratija, pa što ne napravite emisiju? Znači, ako već neće Vučić. Vidiš šta radi Vučić? Vučić vrlo vešto je ubacio na svoju televiziju Happy da ugasi YouTube kanale. Kontrolisano, poželjno, preko svojih ljudi, emisiju Teorija zavere. I da kanališe priču. Znači, vrlo je jasno da njima smete YouTube kanali. Ja ponavljam, ovde niko ne radi svoj posao, čovječe. Policija treba da štiti narod, a ona od migranata ne narodne patrole. Oni hapse narodne patrole. Policija treba, ne znam, novinari trebaju da se bave istraživačkim radom, a ne Srđan Nogo, Marinika Tepić, Miki Aleksić ili bilo ko drugi. Ti treba da si kao YouTube kanal da imaš svoj podcast, brate, a ne da preuzmeš ulogu RTS. Jedino da vi napravite emisiju, pitanje da li bi neko dolazio. Da su jedini više kanala da bi mogli da pripremite tu emisiju, pripremite pitanja sa više govornika, evo kažete doći će, evo tema pravosuđa, doći će Vladan Gajić, Miša Majić, Srđan Nogo, Borivoje Borović, pa da mi pričamo. Ali nema ono verglama, jer svi hoće EPP, znate, svi hoće, opozicija kad traži, ona bi htjela da RTS izgleda kao N1, znači dođe Đilas, priča, nikoga ništa ne pita. Dođe Vuk Jeremić, priča, nikoga ništa ne pita, ne, ček. Zašto? Ako zaista hoće budu ozbiljan mediji, ne daju meni jedan emisiju za Klini Tatalović. Gde dolaze kod nje ljudi, ona ih rešeta. Znači, samo da se isto ponaša ako prema Vučiću, ja verujem da bi se ponašala. I da Žaklina Tatalović malo te propita. Znate kako je bilo nezgodno mnogima kod Minje Miletić na N1? Od Saša Jankovića pa na ovam. Čim krenu malo nezgodno pitanje. Niko to ne želi, čovječe, svi hoće ovo, EPP. Da ne zaboravimo, EPP se plaća. Čovjek koji je rekao ono istorijsko, ne znam da li sećate, kad je pitao Aleksandra, Aleksandar Vučić je rekao, tako, valjda, pa ta Marinika Tepić, koliko je ona promenila stranaka, da li ima neko ko je promenio više od nje, on je zapravo postavio pitanje, onda mu je Miodrag Sovilj rekao... Maja Gojković. Maja Gojković 7. I vratio mikrofon, od tad, bar ga ja nisam vidio od tada. Pazite, zamislite samo ovu stvar, ajde, kad ste već to pomenuli, da smo imali izjavu od 90-ih na ovamo, da ne mora da ima nikakvu zakonsku snagu, nego sve što mlate političari obećavaju, samo da su stavili na papir. Sad zamislite da to je javni dokument. Čak da nema nikakvu pravnu snagu. Dobro, a šta znači da stoji na papiru leteći automobil iznad Beograda, Mercedes će biti u Priboju, milion svinja, tenis će dovesti u Sremsku Mitrovicu. Ajde, neka stavi na papir i neka popiši. A šta to znači na papiru? Evo, prosto pitanje. Znači, vidimo, nema letećeg automobila iznad Beograda, nema tih svinja, ne znam gde je trebalo, u Sremskoj Mitrovici, nema Mercedesa u Priboju. Šta znači to da je na papiru? Evo, vrlo jednostavno. Ono što ja tražim jeste izmena Ustava i izmena zakonskih propisa da bi izjava postala pravno obavezna za nosioce javnih funkcija i kandidate. Evo, sad ako pričamo konkretno o političarima. Prema Ustavu Republike Srbije i narodni poslanici i članovi vlade i predsjednik Republike imaju imunitet za svoje mišljenje i svoj glas, je li tako? Uživaju kao ustavna kategorija, kao i sudije i tužioci, kao ustavna kategorija. Dobro. Političarima, znači Narodna skupština jedina ima, direktno izvodi svoju suverenost iz naroda, dok izvršna vlast, kao i predsjednik Republike, dok izvršna vlast, odnosno vlada, izvodi svoj suverenitet iz Narodne skupštine. Znači, sve počiva na suverenitetu koji narod prenosi. Da bi ja došao u poziciju da budem deo zakonodavne vlasti ili izvršne vlasti, narod treba da glasa za mene i da svoj suverenitet tim glasovima prenese na mene. On je meni dao glas sa kojim ciljem? Zašto sam lep? Ne. Zato što sam ja imao neki program i neka obećanja. Taj glas, znači i ta moć, to je jedini odnos, pazite, da odete u banku da dignete kredit, najbanalnije, neće moći na majke. A znate da glas vredi mnogo više nego kredit. Jer taj koji je dobio vaš glas odlučuje o milijardama. Vašim milijardama, jer smo mi svi vlasnici Srbije. Svako od nas ima 12 hektara Srbije u svom vlasništvu. Ne zaista kao imovina, nego kad se podeli Srbija i sve što je u zemlji, na zemlji i u vazduhu pripada nam na nivou 12 hektara. Državljanstva prodaju za 250.000 evra. Znači, toliko vredi sama činjenica da ste državljani Srbije. Kad stranci kupuju državljanstvo. Znači, sad, ako je Srbija moja i ako sam ja tebe biro da upravljaš mojom imovinom, ti u stvari sve radiš protivno mom interesu i mene pljačkaš.
To ne može. Znači, ja sam glasao za Ljubu Stefanovića, za bilo koga drugoga, zato što je Ljuba nešto stavio na papir i garantovao. To se traži. Jer jezik mlati, glava nikad ne plati. Naši političari su lagali. Pazite, da su samo morali da stave na papir te leteće automobile i sve ostalo. I da mi vidimo šta su sve lupetali, jer se zaboravi Ljubu. Zamislite Maju Gojković sa 7 stranaka. Pa je jedno rekla kao je radikal maznuću, ne znam, autobusku stanicu od Ilije Devića. Pa je kao demokrata rekla drugo, pa kao je URS rekla treće, pa kao ovo rekla četvrto. To bi bila dovoljna diskreditacija. A zamislite da je obaveza da biste bili kandidat na narodnog poslanika, da biste bili ministar, da biste bili sudija, da vi napišete u zaglavlju stoji ja, Ljubomir Stefanović, sa matičnim brojem tim i tim, iz Beograda. Pod punom moralnom, materijalnom, krivičnom i političkom odgovornošću dajem sledeću izjavu. Da ću za 4 godine napraviti metro, za 3 godine imati leteće automobile u Srbiji i da će Beograd na vodi biti gotov za 4 godine. I da će u roku od godinu dana plata biti 500 evra, u roku od 6 meseci besplatni udžbenici za svu decu. I sad za 6 meseci besplatni udžbenici Ljuba Stefanović ostaje. Ali zamisli za, ne znam, 3 godine nema letećih automobila. Vidi, niko te nije terao, druže, da ti to napišeš i da to garantuješ. Ja sam zbog toga glasao za tebe. Ja prvo hoću da ti povučem moj glas, ti više ne možeš da obavljaš tu funkciju. Drugo, ti si mene prevario. I ti moraš da odgovaraš. I uvodi se novo krivično delo koje se zove obmanjivanje glasača u Krivični zakonik Republike Srbije. To je moj plan koji ja želim. I apelujem i teram političare da zajedno jedino tako možemo promenimo i sistem i da srušimo Vučića za 5 dana. Bez ikakvog problema. Koji će političar na to pristati? Pa neće da pristanu, onda to govori o njima. Ne govori o meni, ne govori o narodu. Ali narod može da ih istera iz šume sa tim. Jer to je prirodno i normalno. Ako si ti meni dao svoj glas, vidi, to je ozbiljna moć koju si mi dao, čoveče. Taj glas mora da bude vezan za nešto. To ne znači, pa znaš, ima ustav i zakon, ne smije da čini krivična dela. Ja nisam običao da ću čini krivična dela. Da sam ja običao kao Beli Preletačević, ja ću krasti, ali ću vama dati. Znači, sigurna robija, da je Beli postao predsjednik i ima obaveznu izjavu, ako ne krade, smenjenje ide u zatvor. A ako krade, uhapšenje, smenjenje ide u zatvor. Razumete? Znači, vi to morate da uvedete. Na taj način se ruši pritisak. I zamislite sad, recimo, svakog policajca. Samo da ima izjavu, znači, koja mu je dužnost da radi to po zakonu. Jer vidite, oni rade po naredbi komandira. Sutra komandir nešto naredi, on kaže, vidi šefe, ovo je izjava. Zamislite sudije i tužioci. Sama izjava nije dovoljna. Potrebno je promeniti pravosuđe. Jer niko od sadašnjih sudija i tužilaca ne sme da ostane na toj funkciji. I oni moraju da idu u najmanje 80%, a verovatno mnogo više od 90% na robiju. Zbog krivičnih dela. Jer su nas upropastili. I znate šta je borba protiv mafije? Kad čujem borbu protiv mafije, nije kad uhapsite Velju Nevolju, nego kad čujete da je uhapšeno 1000 tužilaca, 1000 sudija i 1000 policajaca i pripadnika BIA i političara. E to vam je borba protiv mafije. Advokate ste izostavili. Pa pazite, i advokati su, oni su prosrednici u vršenju krivičnih dela. Znači, ako je, ne znam, kriminalac hoće da plati presudu, to radi i završava advokat. I tačno se zna, najviše kombinacije rade bivši ljudi iz pravosuđa. Bivše sudije i tužioci, oni su ta spojenica. Vi ste imali i Lidiju Marković koja je napustila, bila trgovinski sud u dogovoru sa, ne znam, 15-20 svojih koleginica i otišla u advokaturu da radi upravo kombinacije preko nje da idu. I ona završava tamo u sudu. Znači, svesno izašla da ne bude sudija, bude advokat i da preko nje idu kombinaciju u trgovinskom sudu. Što je strašan kriminal. E to vam je sedište mafije. A to je karta, a kad je izvučete pravosuđe, ruši se cela kula od karata. Znači, ceo taj sistem. Ako hoćete da ga srušite, vi morate da znate koja je ta karta koja ruši sve, celu konstrukciju. Jer sve ostalo ne. To su sve delovi koji ostavljaju konstrukciju i sistem može da vas udari. Ali ako izvučete pravosuđe, vi ste srušili sve. I hoćete da srušite Vučića? Vrlo jednostavno. Ovako. Evo. Od Đilasa do Jovane Stojković, od Saše Radulovića do Velje Ilića, do koga god hoće, kogod je na političkoj sceni Srbije. Ajde da ga srušimo, bez problema. Ne znači da pravimo bućkuriš jednu veliku listu i koaliciju. Vidi, za takvu listu prvo ja ne bi bio deo toga. Ne bi bre i sve da budem deo toga, ne bi moja žena, moji roditelji, niko u mojoj familiji glasao za to. Ja sam pitao da proverim. Niko ne bi glasao za to. Ali, da se oroči da garancija narod. Godinu dana.
prijevremene vlade, znači novi ljudi u izvršnoj vlasti koji nikad nisu bili deo izvršne vlasti. Možda ga delegira bilo koja politička stranka hoće, mene to ne interesuje, nek delegira Đilas, nije problem, samo ne može da bude u izvršnoj vlasti. Za tih godinu dana se vrši samo revizija, da vidimo šta smo dužni, kome smo dužni, šta smo imali, kome smo otuđili, pod kojim uslovima. Znači, nema nikakvih plaćanja, samo da vidimo šta, da imamo završni račun što se tiče ove države, da popišemo i sav kriminal, da vidimo šta su naše obaveze i šta mi zaista posjedujemo. I čišćenje pravosuđa. Znači, da svi moraju da lete. Ja sam i dao način kako, kroz Narodni sud pravde koji sam formirao, kroz presudu koju sam doneo. Osnivao bi se i posebni sud i posebno tužilaštvo koje bi isključivo se bavilo tim državnim organima, u prvom redu sudijama i tužiocima. Jer vrana vrani oči ne vidi. I imate i odmah zamenu, odmah da vam kažem, ko vam kaže nema novih sudija i tužilaca, pa ima, bez problema ima, saradnici onako nose taj posao. Znači, ne treba vi da tražite svoje, što se mene tiče, neka postavi sve njih kogod hoće. Ali ako ima izjavu, ako je dužan da radi po zakonu i svako svakog da kontroliše, svako svakog da drži za vrat. Znate, šta sad sudi hoće? Da ih niko ne kontroliše, vidim, što se mene tiče, evo, neka biraju oni sebe sami. Ali mi da ih kontrolišemo i da možemo bez problema da ih i procesuiramo i smenimo, a ne da oni imaju ceo izmešten paralelni sistem. E pa to rođaci nemaš. Zašto ste kriminalizovani? Veruj mi, narod najbolje zna kako rešiti pravosuđe. I to će njih da strefi. Evo ti je presuda. Ovako se rešava pravosuđe. Đuković Batrić u Crnoj Gori ubio sudiju, ranio drugog. Ušao. Čovjek profesor na univerziteta, doktor nauka. Kad je otišao u penziju, vratio se u Crnu Goru iz Beograda. Znači, ne može da podnese. Baka coka. Rešava pravosuđe. I neko će mi reći, to je krivično delo ubistva, majke ti. To je samo odbrana, odnosno nužna odbrana. Jer, koja je razlika? Napao me Velja Belivuk, hoće da me ubije. Ja izvadim pištolj i ubijem Velju Belivuka. I kažu, jeste, vidi ga koliki je grmalj, bio naoružan, sekao glave ljudima. Ili je druga, određen mi pritvor, bez zakona, bez krivičnog dela. Znači, nema krivičnog dela, krivično delo Čungalunga. Ljubomir Stefanović, tužilac predložio, sudija ti odredio pritvor i tebe vode u pritvor. Za Čungalungu, pa čekaj, sti lud. Kaka Čungalunga, čoveč, to ne postoji, nema veze. Imamo to, to što, zloupotreba ovlašćenja u privredi, evo ti masa drugih. Dobro, onaj primjer je, mislim da je u Negotinu ipak najbolji primjer. Beš u Negotinu vezao sudika Šikaru za... Za vrata, to ne znam. Da, ali znači, posle toga je to bio najpošteniji sud i najefikasniji. Ali ovo je potpuno jedan kroz jedan jasno. Uspeo je da uradi reformu sudstva, znači, tako što vidite, je stradala porodica jednog. Ako je, na primjer, taj sudija odredio ti pritvor. Znaš šta znači pritvor, čoveč? Znači, ti dok si u pritvoru, tebi propao posao. Propadne ti život, ti propadne. Familija, žena, deca, svi ti se odreknu. Nemaš prihode, troškovi idu. Propada ti zdravlje. Ubijaju ljude na taj način. Pa zar to nije atak kao da me napao Velja Nevolja? Ili bilo ko drugi, nebitno. Pominjem njega zašto je aktuelan. Pa čekaj, ver, prijatelji, pa ja izvadim pištolj, ja te ubijem, zašto? Zašto je to nužna odbrana? Kao Saša Bogeski. Kad je izbo provalnika, u čemu je razlika? Znači, ubijem sud policajca koji je došao da sprovede taj nalog. Kažu, čekaj, policajac je morao. Nije. Zato što policajac vidi da je to nezakonito. Jer vidi, piše, krivično delo Čungalunga, to ne postoje. Baš me briga što je sud ovo stavio, ja to neću da izvršim. Ali se svi pokrivaju. Pa, znaš, kao da ono sud, majke. E, to vam je suština i srž problema. I ja kažem, odmah pomilovanje, odnosno dekriminalizacija i za sve te ljude, a da su prethodno iscrpili sve zakonske mogućnosti, podneli krivičnu prijavu, žalili se disciplinske prijave, sve ste iscrpili, ne može ubiti. Nemojte sebe da ubijate, ubijte te koji vas uništavaju, sudije, tužioce, policajice, kogod da bio. Kao baka coka, evo gledam pre neki dan neka žena, kaže ja ću budem nova baka coka, neki slaguje venac, ulica, problem sa investitorima i ostalo. Znači, čovječe, gde smo mi došli? Jer 10 Bakacoki i 10 Batrića, kraj ovog sistema. To je ta ručna. E da nam se to ne bi desilo, jedini način je izjava. Jer ona vešala koja ja pominjem. I ovo da će naroda ih juri po ulicama. Jurić ih i Vučića i ove druge koji bi hteli da dalje učestvuju u toj kombinaciji. Znači, to je poruka kako za Vučića, tako i za sve u Vučićevom klanu, tako i za Đilasa i sve u Đilasovom klanu. Velike su terazije. Svako obračunavati sa svakim. Velike su terazije. Kad to bude krenulo da se desi, reći će gde onaj nogu i ona paintball puška i njegova maketa vešala, molim te, brate, spasavaj. Brate, tad je kasno, ljudi.
To morate da znate. Tad suđenje po zakonu zaboravite. Znači, hoćete da smenite, Vučić, hoćete da promenite sistem. Narod neće više mačku u džaku, garancije i izvesnost. E, to su garancije i izvesnost. Za godinu dana oslobađamo medije, svi novinari da potpišu da će raditi svoj posao savjesno u skladu sa javnim interesom. Objavite bre javnu funkciju. YouTube kanali. To je ono što sam ja tražio. Svaki emiter, naročito javni servis, ali svaki emiter koji emituje i koristi etar kao javno dobro, ima u obavezi da uzima deo programa, 15 do 30% zavisnosti da li je privatni ili javni, da uzima od drugih produkcija, nezavisnih. I to su mahom ono, naročito kod javnih servisa, produkcija iz izvlačenja love. Zašto ne bi bili YouTube? Jer narod gleda YouTube, čoveč. Narod gleda YouTube u većoj meri nego mnoge političke emisije. Znači, šta će meni određuje Olivera Jovićević, Olivera Kovačević, Olivera Bećković, ono, scenu, ko je relevantan, ko nije, koje su teme, koje nisu i šta može se kaže, šta ne može. Pa čovječe, zato gledanje YouTube toliko. Zato pokušavaju da ugase i preko poreza i preko osnivanja fantomskih svojih YouTube kanala i medija da ugase taj YouTube kao najveću oazu slobode. Zato ste na udaru. A ne, evo ovako, ovo je projekat koji mi garantujemo. I obavezna izjava, odmah izmena Ustava i zakona, da izjava bude obavezna za sve. Narode, hoćete li to da podržite? Za godinu dana se poubijamo, nek radimo što hoćemo. Ovaj nek bude za NATO, ovaj nek bude za gej brakove, ovaj nek bude za Evropu, ovaj nek bude za Rusiju, ovaj nek bude za Kinu, ovaj neka bude da Velja Belivuk bude ministar. Ne zanima me, mora da stavim na papir i garantuje narodu. Pazi, Kristijan bi imao glasao. Znači, ne znam, narod neka bira za koga će da glasa sa slobodnim izborima. Ali, ovako se sređuje kuća, jer ako ti uspostaviš novi sistem i novo pravosuđe, tad je irelevantno ko je na vlasti. Ti godinu dana se ne ispituje ni jedan političar koji je prihvatio ovo. Posle, kud koji, mili moji. Garancije Vučiću, čovječe, svi da damo. Nećeš biti isporučen. Ovde ćemo te suditi. Najbolje da priznaš sve, da dobiješ olakšice, da mi dalje jurimo Merkelovu, ne znam, svetske političare sa kojima si u taloj kombinaciji. I da vratimo naše pare. Jer da mi se Zorana Mihajlović smeje iz Londona i tamo plati kao da dobije 3 godine na nogicu, pa šatro osuđeno u Engleskoj, ne mogu ponovo da je sude, verujte, neće. Znači, država ima mehanizam svakoga da vrati. I vratit će. Znači, ako treba, evo, taj Velja Nevolja imaće zadatak od države za povlastice i vraći. Ako si toliko opasan, ko što kažu, odlično. Sa tom reklamom, veruj mi da će vraćati. Ne mora samo Legija, Kalinić. Ili samo da vidimo presudu, može sliku. Ma može i odmah presuda, vidi, ako ne mogu ga vratiti, mene zanima novac države da se vrati. To neću međunarodnu pravnu pomoć, pa da mi vi uzmete pola. Najmanje pola. Zavisno gde se nalazi novac. Možda i više od pola, ako je nepokretnost. Znači, sve što je oteto od ovog naroda mora da se vrati. Zašto? Zato što mi moramo da obeštetimo mnoge ljudi. Znači, ne možemo mi da kažemo, ja podvučemo crtu i idemo samo dalje u budućnost. Sve to u redu, evo. To bih hteo i Kole, koji je za 10 evra zaradio 150 miliona. Mislim, svako bi bio biznismen. Ili Mišković ili ostali. Ali koliko ste vi ljudi upropastili? Koliko je naroda propalo? Šta ćemo sa svom decom čiji su očevi, ne znam, onaj Mladenović, Radni Goše, njegov sin koji je već dosta i porastu i koji stasava, samohrani otac mu se obesio. Šta ćemo sa uništenim životima? Šta ćemo sa, ne znam, otetim firmama? Sve te ljude treba obeštetiti. To mora da se obešteti. Znači, evo, da se ide u budućnost, vi dajte novac da se svi ti ljudi obeštete. Čekajte malo, zato što ste imali monopol da igrate fliper, mislili ste da je fliper vaš. E pa nije, zajebali ste se. Pitanje za kraj, ništa manje bitno od ovih prethodnih, ali Viktor Orban je rekao da se u Srbiji sprovodi neki eksperiment sa tim kineskim vakcinama, što ove sendvičare što dovode tamo da uzimeju. Da. Sad ću vam reći oko Orbana. Prvo da znate pozadinu Orbana i sukoba sa Vučićem. Videli ste čitava ta priča Telekom i Telenor hoće duga sa SBB. Pa, BIA ide u Telekom, ko to curi informacije iz Telekom? Evo, ja ću vam odmah kažem, ne treba da ide BIA, Vlada Lučić direktno daje te informacije. Drugo, sve to prestava i fora, zato što su ih Evropljani izvalili da je ovde kartel u pitanju. Da pola drži Telekom, pola drži SBB, a cena ista. Čekajte, ljudi, oni imaju ozbiljne propise pravne i kažu, pa lako, kartel i oligopoli nisu dozvoljeni. Vi imate jedan duopol, dve firme koje se celo tržište drže. I onda oni, da bi izigrali, uvlače treću u kombinaciju. Mislim, to je posebna tema da vi shvatite, SBB je nastao od Telekoma, infrastrukturu Telekoma, kao što će sad Telenor infrastrukturu Telekoma da koristi. SBB je Soroševa firma.
cela United grupa. Znači, razvila se parama Telekoma, trebala bi cela da pripadne u vlasništvo Telekoma. Telekom je opljačkan preko 15 milijardi u zadnjih 15 godina. 20. Ozbiljan novac je ukraden iz Telekoma. Prala se novac u droge i Darko Šarić je prao i mnogi drugi kroz Telekom. Sam Telenor, ajde, neću da odužim, sam Telenor je kupljen parama koje su izvučene iz Telekoma. Znači, kad je 063 mreža pripojena Telekomu, kad je oduzeta od Karića, pa je izvučeno 800 miliona od prihoda, jer je tad bilo preko 2 milijarde prihoda evra godišnje za takav veliki Telekom, izvučeno na Kipar i onda su našli Telenor kao da da ime. A Karić je tobože ustupio šlafu 20%, pa je od tog 360 miliona šlaf kupio licencu. I VIP nije austrijski Telekom, nego privatni Solanin Šlafov i Dinkićev ovaj projekat koji posluje stotina miliona evra u minusu, pa ko bi trpeo te gubitke. Ali to je kriminal telekomunikacija koji sad nije tema emisije. Da se vratim na ovu priču. I Vučić, kad su ga pritisli, šta to radi, kao gas je N1, gas je ovo, on kaže, to me Orban pritisao. Sve ide tačno, to ne sme da kaže, naravno. Sad Orban nije budala, tako je ćeš dobro. Prvo mu je vratio 900 migranata. 903 migranta je vratio. Pošto Orban kaže, čekaj, vi ste uzeli pare da migranti budu u Srbiji. Ne da idu preko. Ja ih puštam, ok, mi smo dobri, ja ću da ih pustim da prođu kroz Mađarsku, nek idu u Nemačku. A sad kad si ti bezobrazan, sad ne mogu. Tih 900 nek ostane u Srbiji. I evo odmah da vam kažem, kad smo kod migranata, kakav Velja nevolja, čovječe, imamo 44.000 nevolja u Srbiji. Velja bre naš pod kontrolom, naše službe, 44.000 migranata, ubice sve do jednog. Borci sa ratnim iskustvom, ovaj nimo ratno iskustvo. Mleli ljude i to ne u mašini za mlevenje mesa ko Srećko Kalinić, nego su ih mleli na živo sa satarama, seckali na sitno. Borci Islamske države traže kao da je veli snajperista, pa ima 2000 snajperista, garantujem ti, među tim ljudima. To je pravi problem i prava nevolja ove države. A ne velja nevolja, mislim. Ja kad sam taj problem lansirao sa vešalima, teli su svi da me razapra. E, Orban mu je zato vratio migrante, a onda mu je udario, jel te, šamar sa pričom o testu kineske vakcine. Što je tačno, mi smo zamorčići, to je nesporno, za kinesku vakcinu. Ali tu je, da vidite, namazanost Aleksandra Vučića. To i nije loše što je uradio, odmah da vam kažem. Aleksandar Vučić je shvatio da ostaće bez glasača. Jer će mahom biti njegovi koji će se vakcinisati. Da, oni ljudi najviše u sve veruju. Oni njemu veruju, ili naš, njegovi. Zamisli, ostane bez Kesića, čovječe, Kesić otišao se vakciniše. Gde da nađe drugo kao Kesić? Ne sme da rizikuje da izgubi Kesića. I šta se dosetio Aleksandar Vučić, ono u čemu je najbolji? Znate čime se vakcinišu ljudi? Destilovanom vodom, odnosno fiziološkim rastvorom. Ne daje vakcinu, on je vakcinu preprodao dalje. Zato povlači nove kontingente. Mali procenat ljudi je primio zaista vakcinu i to služi kao kontrola uzorka. A šta špricu ima na sajmu? Fiziološki rastvor. Znači, ljudi su primili fiziološki rastvor. Što je za njihovo zdravlje jako dobro, odmah da im kažem, da ne budu... A dobro, to je dobro fiziološki. Da ne budu tužni i razočarani. A i psihološki će im biti lakše. Tako je, vidi, ja sam to govorio, kad su pitali pokojnog Borevića, načelnika Instituta za onkologiju, koji je najbolji lek? Destilovana voda. Kaže, daj, ne zezaj, to je stvarno leči. Ne leči to, leči mozak. On se ubedi da je primio lek. Znači, dobro ljudima, Vučić je zaradio ozbiljnu lovu, keš. Znači, oni izvukli su, platili ovo iz budžeta, a ovamo dobili jer su preprodali dalje Dodiku, Crnoj Gori, Evropi i ostalima. Makedoncima vakcinu, još dovlače i Hrvate i Makedonce da primaju fiziološki rastvor u Srbiji za dobre pare. Genijalna kombinacija, a sačuvao je svoje birače. Jedan deo je primio vakcinu, vrlo mali procenat, i na tome se prati reakcija. Pogledajte kod nas, ne znam, u Japanu, na maloj već količini bilo 30 nešto, koliko neželjenih. Znači, kako i tamo što daju vakcine znaju kome su dali pravu, kome... Ne znaju oni ništa prava, brate, vidi, recimo, dođe uzorak u Beogradu, u Novom Sadu, Nišu, jedan kontingent danas, to su pravi. Sad ćemo mi njih da vodimo. Da, njih je evidentirano sa strane koje je stvarno dobio. Po toj klinici, tako je. To znači ovdje da se sortira, ali preko 90% su fiziološki rastvori. A on je izvezao vakcinu, uzao pare, zato naručio si još 11 miliona od Sijer, ima direktna linka Siju. I njemu super. Smislio je kombinaciju da zaradi. Znači tu se vidi... Dobro, to je Kini isto dobro, imaju preprodavcu u Evropi. Tu se vidi, mislim, to je dobro za naše zdravlje, ali govori sa kakvim mi ozbiljni vaćarošom klijenom. Derek Trotter na ozbiljnom nivou. Znači, samo što njemu dobro, to je dobro. Dobro, ali on ništa u tome, da kažem, nije loše uradio, osim što je obmanuo svoje glasače. Pazi, vidi, i novac.
platio iz budžeta vakcina. A dobro, to je redovno što radi. I vakcina vam je reket. To je, došao vam je Velja Nevolja, došao vam je Pfizer, došao vam je Novartis. Oni su mnogo ozbiljniji od Velja Nevolja, verujte. I ti moraš da kupiš vakcine, platiš reket, da nemaš problem. Znači, to mora da se plati. E sad, on je, za zdravlje građana je to još i dobro što nisu primili ovaj vakcinu. I to, evo, ja bih hteo da završim sa jednom zanimljivom idejom. Znači, za YouTube kanale, za tu emisiju, ja i garantujem ono što sam malo pre rekao, evo, komentarišemo sudske presude. Naprimjer, ja pričam iz svoje ugla profesije, ili komentarišemo medicinu, dovedeš Panića, Račića, Žujovića i Nestorovića. I kažeš građanima, oni će biti, i svima postaviš 10 istih pitanja. Ili dovedeš, kažem ti, Bora Borović, sve te umišljene veličine advokatske, Vlada Gajić, koga god to ćeš dovedeš sudiju Mišu Majića. I da vidi, pričamo presudama. I nema ona varijanta, jes falsifikat, nije falsifikat. Ja pričam jedno, ti pričaš drugo i sad nek narod veruje kome. Ne, nego si istera do kraja sve. Znači, je li to tako ili nije tako? Jer jedan od nas mora da laže. I nećemo da ostavimo to. Ne, da li bi smeli ljudi da učestvuju? Znaš, koja bi to bila gledanost? Pokidalo. Pokidalo. Ili intervju, evo, intervju da dođu ljudi da odgovaraju na pitanja gledalaca. Evo, ja ti kažem sad, kad bi zvao Mišu Majić ili Vlado Gajić i 15 pitanja da mu pošalješ unapred, niko od njih ne bi došao do učestva. Nema šanse. Vučić, da zaista hoće, recimo, da uništi opoziciju, on jedan i ostan, pa on bi otvorio medije. Ali, ono što se kaže Žaklina Tatalović varijanta, da odgovaraš na pitanje. I sad zamisli, evo, Miša Majić kao on je šatro, ono, ozbiljan je protiv Vučića borac, ili tako. Ili bilo koji drugi. Ajde da ga diskreditujemo do kraja. Samo da dođe i da odgovori na par pitanja. Da li je, recimo, zakonito da se ovde reemituje program, naplaćuje se novac iz reklama i da sav taj novac izlazi preko 100 miliona izađe godišnje preko samo medija u vlasništvu United Grupe. Jer oni, recimo, čak i na ovim kanalima koji oni drže u zakupu, emituju domaće reklame. Što, recimo, ne vidi Fox, ne vidi bilo ko čiju su uzeli licencu. Naplaćuju novac od reklama ovde, ali oni tobože remituju program iz Luksemburga i tamo izvuku sve. A u Luksemburgu ovde ne prijavljuju završni račun, a u Luksemburgu prijavljuju prihode koji su stekli u inostranstvu u Srbiji. Da li je to kriminal, da li može N1 da posluje i svi ti ostali mediji, odnosno United Grupa, ili ne može? Šta će da kaže Miša Majić? Vlada Gajić? Bilo ko? Neki diplomirani pravnik? Evo, Miša Majić da kaže da je zakonito, to je razlog za njegovo razrešenje. Jer očigledno prikriva krivično delo. Da kaže nezakonito, mora se ugasiti N1, on izgubio podršku Soroša. A da kaže, pa znate, nestam. Nemam odgovor, morao bi da vidim da se uputim. I on kaže, ček, nemam da se uputite, nego evo, hipotetički da je zaista tako. Znamo svi da je tako. Šta vi mislite kao sudija? Ne znam, ispao idiot, izgubio je bilo kakav društveni kredibilitet. I svakog takvog možete da isterate na čistac. Ne možete čoveka koji je čist. Nema šanse. I koji ne zastupa ničiju agendu. Ali je to, znači, samo jedan dokaz da građani znaju da je sve predstava i sve reality, kao i Velja Nevolja, znači sad je on opasan, ljudi Velju Nevolju spakovaće javni red i mir za jedno popodne. Znači, ali sve se nama prodaje kao reality, zašto da bi nas kao ovcama mogli da upravljaju? Mi moramo da se probudimo iz tog stanja, jer ja vidim velike opasnosti i problem. Mi smo se toliko predali, toliko smo izgubili veru u bilo šta i čekamo da nam drugi reše problem. Znači, ovde naravno definitivno mrze Vučića svi. Ja mislim da kad bi Velja Nevolja da su rekli stvarno hoće da ubije Vučića, da bi Velja iz zatvora imao 20%. Više. Kad bi narod poverovao, minimum 20%, i zatvora da se kandiduje Velja Nevolja imao bi 20%, pa bi setio se kad je krenula prva pomena u sukobu da su navijači njegovi, frakcija Partizanovi koji kontroliše, izbacili odmah onaj super video protiv izdaje Kosova, protiv migranata, protiv pedera i ostalo. Znači, da se Velja Nevolja kaže, da, teo sam izađe, kaže, ja sam teo da ubijem Vučića, zato što je govno, lopov, izdajnik i kriminalac. Brate, reši narod bede. Čekaj, neke seko glave, sve daj, glasamo svi za Velju. Ne, bar duplo više nego Berlin. Pa imao bi brek glasova 20%. Ja ti garantujem da bi imao 20% glasova. Znači, prosto, dovde nam je Vučić. Oni idu na varijantu da nam se toliko zgadio, daj da ga trestemo pa nek bude bilo ko. Da ga se srušimo pa nek dođe crni đavo. Ali ne može, niti će ga iko drugi rešiti. Znači, neće ga rešiti za nas, za sebe hoće.
Ako želimo, pazi, ili svi da pobegnemo što pre odavde, samo da znamo koliko vredi to što smo državljani Srbije i koliko vredi to naše vlastištvo. Nevezano od naše imovine 250.000 evra. Pa ajde, nek nas isplate i evo vam Srbija, nosite u grob. Jer ovako, zaista umiremo polako, lagano u jednoj metastazi. Mi moramo hitno da se trgnemo i da se probudimo. Gospodine Nogo, hvala vam što ste izdvojili vreme za Slavija Info. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, moj današnji gost bio je Srđan Nogo. Do sledećeg viđenja, svako dobro.